Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka i danas govorimo o nečemu. Danas je sa nama i trauma psihoterapeut Dragan Ivanović koji će danas da brani ljude. Ja sam videla iz naših dogovora za ovu emisiju, a ja ne želim da napadam, ali ako napadam, napadam sebe među tim ljudima. O čemu se radi? Gosti današnje emisije su majka jedne devojčice koja je imala neizlečivu dijagnozu i nula šanse za bilo šta. To je jedna klinka, ambiciozna, kreativna i tako dalje, koja se našla u takvoj situaciji i ono što je sama uradila je rezultiralo time da je to sad jedna devojčica koja ide drugi razred, ne zatvara usta, hoda, trči, govori, uči, zeza familiju i tako dalje, da ne ulazimo u detaljnije opise sad na početku. Sa nama je čovek koji je kao dete bio logoraš, čiju majku, mlađeg brata su ubili na njegove oči i koji danas ima više duha i optimizma i radosti i ljubavi prema životu, isto kao i Milena, mnogo više nego mi. I mnogo mi je žao, danas je trebala sa nama da bude žena po kojoj je pisan film Dara iz Jasenovca i mi želimo gospođi Jeleni što brže ozdravljenje i znamo da je ovo za nju mačiji kašalj. I od srca je pozdravljamo i žao nam je što danas nije sa nama, mada njenu životnu priču ste kroz film i videli. Ono što danas nećemo moći da vidimo je taj duh i to veselje i ta vedrina koju ta žena u sebi ima. A šta je ono zbog čega mi pokleknemo i imamo trenutke u kojima bi odustali od svega i pomislili da se baš nama dešava neka neverovatna nepravda ili da nemamo snage da se nosimo sa tim? Gospođa Dragana je prvo rekla pa nismo svi isti i potpuno zauzela stranu onih koji posrnu i pokleknu. Kada kažete nismo svi isti, ja bih se možda pozvala na onu versku dato nam je onoliko koliko možemo da ponesemo. Je li to onda znači, ja ću koristiti grube reči, vi imate puno pravo da mi zamerite, ali prosto neki od nas se osjećamo kilavo, jer običan selidba, otkaz, prevara muža i tako dalje, je često dovoljan razlog da neko potpuno poklekne duhom i da poželi da više ne ustane iz kreveta, pokrije se preko glave i da ga nema. Jeste. Slažem se. Pa treba da nas bude sramota pred Milenom i pred Čika Gojko. Pa ja se slažem i sa tim da nam je stvarno dato onoliko koliko možemo da podnesemo i ljudi se onda pitaju kada pogledaju, na primjer, koji stvarno idu nekim teškim putem i dešava im se da kažem, teške stvari u životu, velike traume i onda kažu pa kako ovim drugima, ali jednostavno ja mislim da svako od nas ima određenu snagu, energiju i stvarno onoliko koliko i može da podnese i da mu je toliko i dato u životu, ali opet ljudi nekako se i pridignu. Jesu teške stvari, nekima treba više vremena da se vrate u normalu, ali ja se svakako divim, pridignu se i krenu da nastave dalje sa svojim životima. Ali razlika je u tome koliko kome treba vremena i suočavanje sa takvim stvarima. Ali isto, religija je ključna. Tu, ono što sam ja videla kroz rad sa klijentima, da oni koji stvarno veruju više, da lakše i podnose i da stvarno i tako i bude, da prihvate to, da im je to dato i da nose taj teret i da se sa time nose hrabro. Ja moram to da priznam. Pitaćemo, kasnije ćemo pričati u toku emisije da li ta snaga može da se bilduje kao fizička snaga, da li ona može da raste i da li to možemo da radimo sami ili nam to život nameće. Da, dosta ljudi pronađe taj odgovor negde u religiji, ali... Imaju i druge resurse. Ima i drugih resursa. Ima i drugih resursa, ali naravno nađu i snagu, moram da kažem, i otvori se stvarno kroz određene vrste tehnike, otvori se ta snaga i energija gde se oni stvarno, da kažem, lavovski bore sa određenim životnim problemima. A kad se ne bore, da čućemo i to šta se dešava. Milenina priča je počela na jednoj nacionalnoj televiziji, zgodna devojka, zvezda u usponu, možda suviše hrabra za svoju situaciju i svoje godine, ali priliči tim godinama i toj inteligenciji. U jednom momentu prateći, a od srca pratim i šta piše i šta radi, u jednom momentu odlaziš u Amsterdam, pa se tamo zaljubljuješ, pa onda se pojavljaju fotografije, one najmodernije i najlepše u kojima si u drugom stanju. Je li to
najlepši period u tvom životu. Po fotografijama onih ulica, bicikala i tvog trudničkog stomaka, jesi mislila da može bilo šta u tom momentu da krene naopako? Odlično pitanje. Razmišljala sam o tome nedavno. Jeste najlepši period u mom životu. Manje više je bilo tako. Zaljubila sam se u Užicu, pa sam zajedno sa ocem svog deteta otišla u Holandiju i to jeste bio najljepši moment. Ja sam imala 29 godina gdje sam poželjela da se ostvarim kao mama. To se nije dogodilo slučajno i jesam uživala u tome i prolepšala se i nijednog jednog trenutka nisam imala nikakvu sumnju da će iz toga da preraste nekakva moja životna priča. Životna priča, prvo znam da ti je bila želja devojčica, svako ko prati ono što radiš, rodila si devojčicu i čovjek pomisli to je to, dalje od ovoga ide samo na bolje. U jednom momentu, ne znam da li si ti ili ko je prvi pretpostavio da sa tvojom ćerkom nešto nije onako kako treba da bude? Pa smijem da kažem posle svega da sam prvo ja pretpostavila i da to jeste bilo intuitivno nešto što je meni ukazivalo, to je moje prvo dete, ali nisam mogla da znam na osnovu prethodnog iskustva je sada nije puzalo ovako ili onako ili nije uradilo nešto ovako ili onako. Isto vrijeme sam imala potvrdu od pedijatara da je sa razvojem deteta sve u granicama koje jesu legitimne za taj uzrast. Sa godinu dana i tri mjeseca dobijemo potvrdu da ipak nije tako i da dete boluje od teške bolesti koja se zove mukopolisaharidoza tip 1. Izlečiva? Tada kažu ne izlečio. A šta nosi ta bolest u razvoju? Dete može da oslepi, ogluvi, da nikada ne prohode, da ne progovori, da ima mentalnu retardaciju, postoji doživotno lečenje i veoma kratak životni vek. To sve u jednom sastanku sa doktorom? I u istraživanju interneta i retke bolesti gdje vi nemate sa kim da razgovarate. Ono što me zadivilo tada, opet kažem, nismo privatno bilo u kontaktu, ali pratila sam, tvoja reakcija je bila jedna od najčudnijih koje sam vidjela u životu. Ti si rekla, ja sam znala da će moja ćerka da bude posebna, samo nisam računala na ovaj način. Jesi stvarno bila tada tako borbena ili si ipak posrnula? Ja samo moram gledaocima da kažem i da ponovim i ponavljat ću vam non stop. To dete je sa drugi razred i nemoguće. Bio je kontrolni prošle nedelje za svakoga ko prati Lenu. Bio je kontrolni prošle nedelje i bila je jedina petica u razredu iz matematike. I stalno ću da vraćam na to da bi iz drugog ugla gledali ovu priču. Ali za one ljude koji su možda i sad u toj situaciji ili posrnuli iz bilo kog drugog razloga. Šta se dešava tada? Znači ti si sa tim detetom, dete ti je na rukama, to je tvoja ćerka. Ne znam čemu se nadaš, odakle da počneš. Dakle, to je jedan dan, moraš nekada i od nečega da kreneš. Pa možda da to bude taj trenutak kada ja dobijam telefonski poziv gdje se potvrđuje da dete ima dijagnozu i da jeste bolesna, gdje pre toga imam znanje o tome šta ta bolest nosi, jer to ne bi bio neki period čekanja na rezultate. Moja prva reakcija je bila da otrčim, da nju zagrlim i da je kažem obećaj, on ti pobedit će. A jesi verovala? Pa jes. I onda kreće period u bolnici. Da, vrlo brzo nakon toga. Ja ću da kažem samo za one ljude koji imaju tu sreću da to nikada ne vide. Najveći izvor smeha i radosti je, pazite šta kažem, na dečijoj onkologiji. Tamo mame nisu umorne, tamo mame nisu zarazane. Tamo se mame najviše smeju, cerekaju, skaču oko dece i svake sekunde, svakog momenta gledaju kako da ulepšaju život i tom detetu i sebi. Van te zgrade su mame i ljudi koji posrću. Posrću na nešto na šta možda, kao što kaže Dragana, treba da posrnemo, a posrću na nešto što najiskrenije nije vredno našeg zdravlja i našeg života. Čika Gojko je... Vi ste već bili u ovoj emisiji i već smo pričali o nekim stvarima koje se tiču samog logora. Ono što
Ja zavidim i vama i gospođi Jeleni, Dari iz Jasenovca, je sa koliko duha i sa koliko radosti živite svaki dan. Jedan od toga, dela tog vašeg života je to što ste se vi posvetili, i moramo to sad pre razgovora da napomenemo, posvetili ste se i jednoj rezoluciji koja se tiče sve dece iz Jasenovca, Jastrebarskog i tako dalje. Ja mislim da vas to negde i drži zajedno i da vam je to nov cilj i nov motiv. Hoćemo prvo da pomenemo rezoluciju. Hoćemo prvo da vam se zahvalim na pozivu. Hvala vama što ste došli. Pre toga par napomena, da kažem. Evo, ja sad dolazeći u studiju, vozača pitam da li zna koje je ovo mesto, znači Zemun, kojoj državi pripadao. Čovjek ima 50 godina. Kaže, pa Srbiji. Pa rekao, dobro, jeste vi čuli za NDH? Pa kaže, čuo sam. Pa znate da je ovo bila NDH, ovdje gdje sada sedimo, da je to bila takozvana nezavisna država Hrvatska. Kaže, nisam znao. Pa ako čovjek od 50 godina ne zna to, šta da očekujemo od tinejdžera od 10-12 godina? Čeka, Gojko, ništa da ne očekujete. Ali apsolutno ništa. Napravili ste još jedno. Znači, potrebno je edukovanje. I to ćemo danas da uradimo. I zato ja hoću sada da kažem da narod ili deo naroda koji nema istorijsko pamćenje o svom poreklu, da se lako konvertuje u druge narode i nacije, i taj isti narod čini najveće zločine prema sobstvenom narodu. Tako smo mi na ovoj teritoriji, samo na teritoriji bivše Jugoslavije, iznedeli 5 nacija. A to retko ko zna. Retko ko zna. Znači imamo Srbe, pa imamo Srbe koji su postali Makedonci, zahvaljujući komunistima, u Drezdenu 29. godine, dobili su naciju. Pa imamo Hrvate, a 60, po mojoj proceni, 65% Hrvata, to su Srbi koji su uzeli katoličanstvo. Pa onda imamo muslimane, takozvani muslimani su nekad bile nacije, posle rata oni su bili nacija. Znate, ja sam radio u Turskoj 4 godine, pa me pitaju kolege koliko imamo nacija, ja između ostalih nabrojem i muslimane. Pa kaže Gojko Bej, kaže, da li vi razlikujete, kaže, nacionalnost od veroispovesti? Pa rekao, ja odlično razlikujem, međutim, mi, nažalost... Kod nas je to druga priča. Da, dame, mi imamo i nacionalnost muslimane. Vi ste napravili još jedno poređenje. Napravili ste poređenje vas kada ste imali 7 godina sa sadašnjim decom od 7 godina. Hajde da objasnimo kako je izgledao vaš život kada ste imali 7 godina. Samo da ja, da završim ovaj deo priče. Znači, ovi ljudi, naši Srbi, koji su primili islam, najveće zločine su u istoriji primili protiv Srba činili. Zatim, Hrvati, bivši Srbi, koji su konvertovani u Hrvate, isto tako, najveće zločine su oni činili. Sad imamo Crnogorce koji su dobili naciju 43. u Jajcu. Komunistička partija im isto dala naciju, drug Tito. Oni su sada, oni će nam biti najveći neprijatelji, evo oni već sad isto ponegde viču. Lako ćemo mi, Čika Gojko, sa Crnogorcima. Lako ćemo mi, vratit ćemo se mi na to. Nećemo mi lako, to mi svi pričamo, lako ćemo na kraju ispred. Gledajte, ja znam da je to vama, svakome kojima je oduzet jedan period života, oni te nepravde osjećaju i doživljavaju vrlo lično. I naravno da vas boli to što neko ne zna da je uopšte na ovom prostoru bio NDH. A pre svega zato što se time i nipodaštava ono šta se vama u celom tom periodu desilo. I vama i drugoj deci koja su bila u tom logoru. Ja moram da vas vratim samo na taj deo, jer mi je to negde zazvučalo možda kao najvažnije. Kada ste vi imali 7 godina i danas, deca od 7 godina. Pa razlika je jako velika. Znate, ovaj način života, u ovim soliterima, ja to nazivam gulubarnicima. A opet vi ste sa 7 godina bili gde? Ja sam sa 7 godina bio, sve su mi ustaše spalili, kuću spalili. Jel se sećate kuće? Molim? Jel se sećate vaše kuće? Kako ne?
Ja sam sa Korduna, to je 45 km južno od Zagreba. 41. u decembru mjesecu. Sve su nam spali. Pre toga su spali druga okolna sela. Ceo Kordun je bio spaljen. Tamo su obično kuće drvene, znate. To su siromašni krajevi, male kuće izgrađene, tezane građe, obično drveta. To lako gori. Sve su spali. A nas su ganjali i ubijali kao divljač u lovu. Po zimi, po snegu, sve koga stigne, najčešće zakolje. Ako ne može da ga stigne, tek onda puca pa ubije. Tako da sam ja, mi smo nekako prolazili, zahvaljujući tatinom, jednom prijatelju koji je obukao ustašku uniformu. On je nas, ovo moje selo, spasavao sve do decembra 1941. godine, kada je krenula ustaška ofanziva. Sve su spalili, sav narod, sve što su stigli, pobili, spalili u kućama ljude, sve kuće uništili. I mi smo u zbeg, zahvaljujući tom tatinom drugu, koji je Hrvatu, koji je, kažem, obukao ustaško uniformu, inače je bio član partije. Na kraju su i njega ubili, ali ne spasio i rekao nam je da možemo, da moramo da bežimo. To je bio 26. decembar 1941. godine. Mi smo po snegu morali izađemo iz kuće da ostavimo sve. Sa petoro dece, otec i majka i petoro dece, morali smo napustimo kuću da odemo u šumu. Petoro dece. I uzgred sve koga su stigli, ubiju, zakolju, najčešće zakolju, da ne troše municiju. Tako da smo decembra meseca 27. ubili su mi na očigled moj, očigled majku, malog brata, a mene je majka i sestru oterala od sebe da ne snubio. Ispalili su dva, mi smo sa rastojanja od oko 100 metara posmatrali ubistvo majke i malog brata. I onda u toj rastrojenosti, ja sam 7 godina pobjegao sa mesta zločina. Sestra mi se ta izgubila, ona da zavara traga, ustašama skrenula u šumu i tamo se, nažalost, smrzla preko noći, a ja sam pošao uz neko brdo, stigao u neko selo, Čemernica se zove, uđem u prvu kuću, tamo jedan čovjek sakriva, sklanja neke stvari. Kažem, Čiko, ajmo, bježimo, evo, ustaše idu, kolju, sve ubijaju. Kaže, evo, djete, sad ću ja samo da sklonim ovo malo šenice, pšenice i šta znam, kukuruza i suđe neko. Ja prosto nastavim beg i pri kraju sela naiđem na ženu sa muža i ženu i vode neku kravicu. To su bile zadnje izbjeglice iz tog sela. I stignemo, predveče pređemo prugu Glina-Karlovac u selo Blatuša. Tu sam bio sa tim ljudima. Ja mislim da je ova dosadna ova priča. A stvarno mislite da je ta priča dosadna? Pa mislim da je previše opširna. A stvarno mislite da je previše? A vidite, mene zanima, recimo, kakvi su to ljudi, muž i žena, koji imaju jednu kravicu i prihvataju tuđe dete koje nikad nisu videli? Pa nikad nisu videli, da bome, zato što su shvatili svoju muku. Svoju i moju muku. I ja ih pitam da li znaju mog, to drugo selo, daleko 6-7 km, otko znaju, ne znaju sigurno, da li znate mog tatu i tato, majka mi je već ubijena. A kaže, kako se zove, ja kažem, kako se zove tata, kaže, da znamo, u stvari ne znaju, su oni odvedu me u jednu kuću, od pred toga su ustaše spalili u tom selu, u tom Blatuši selu, sve su kuće spalili, ostao po neka kuća. Naroda mnogo, naroda mesta malo. Tako, tu prvu noć nismo mogli da stanemo svi u kuću, preostale kuće. Stajeći smo prenoćili u toj kući. Posle sutra dana i tako dalje, razmislili malo dalje tamo u... Znači, kako je, vi ste bili mali i bez roditelja. Je li neko prišao da vas pomazi, da vam da nešto da pojedete, da vas zagrli? Ma kakvi pa tamo čovjek u toj situaciji, znate... Kad vi znate da će vas ubiti,
onda ne možeš da spašavaš ni svoje rođeno dete, ni svoju rođenu suprugu. Niko, jer ćeš poginuti i ti. Kako da je spasiš ako znaš da ćeš biti ubijen? Tako da ovaj, u tom begu, ovo što sam sad ispričao, starija dva brata i otac su pobegli na jednu stranu, prenoćili smo u jednoj kući. Ne, to je drugi deo priče. To je drugi deo priče. U ovom delu priče, u tih prvih par dana, jeste plakali, Čika Gojko? Kako kad nestane i suza nestane. Suza mi se ledile u očima, gledajući majčinu smrti i ovoga. Koliko je bio mali brat? 3 godine. Nema suze. Ali u tim situacijama dosta ljudi koji... po kojima su napisane knjige i koji iz prvog lica svedoče. Nema suza. Je li to onda znak da kad plačemo, dobro smo? Bolje od najgore? Zavisi. Možda nas u tom momentu to ispaša. Imaju različiti odgovori na traumu. I pažljivo sam slušala sagovornika i to je stvarno istina da u takvim trenucima kada ste vi životno ugroženi, vi imate samo izbor ili da pobegnete, ili da se borite, ili jednostavno, to se kaže kao da ste blizu kolapsa, ali vi na taj način preživljavate. I možda jedan jeste od odgovora kad kažemo kad ljudi ne mogu da se pridignu, jeste to da jednostavno je to način da malo prikupe energije da krenu dalje. I to su veoma teške situacije. I nemate vremena da zaplačete u takvim situacijama. Ali kasnije bi bilo dobro da se te suze puste, da to izađe iz tijela, jer se to sve pamti na nivou tijela. Znači sve ono što mi prolazimo, mi to pamtimo na nivou tijela. Naše tijelo će prije da prepozna nego mozak, čak i srce. I ovdje reagujemo tijelom. U stvari reaguje autonomni nervni sistem. I navela bih jednu činjenicu koja meni je vrlo bila interesantna. Ja sam nedavno u septembru bila na kongresu telesnih psihoterapeuta, svjetskom kongresu u Sofiji, gdje je iznad podatak da samo 8% populacije u cijelom svijetu živi ili provede svoj život u miru. A ostatak provede, sad izbroje koliko je bilo ratova, što je meni bilo onako strašno, gdje sam ja, koja sam, da kažem, imam 48 godina, onda izbrojala koliko je ratova bilo tokom mog odrastanja. I nekako nam ti ratovi, kada smo kolektivno u problemu, manji stres prave, lakše to prihvatimo nego nešto što nam se dešava pojedinačno. Čika Gojko je bio deo grupe, i deo grupe i dece, i deo grupe u tom zbegu. Imam osjećaj da ove situacije kroz koje si ti, Milena, prošla, nekako taj osjećaj nepravde je zašto meni. U stvari još gora, zašto moje dete. Taj izbor malog broja ljudi je nešto sa čim se čovjek možda i najteže pomiri. Jesi još te razmišljala o tome, a što ja, a što moje dete? Je li to uopšte bitno? Nije kada bitno. Nije bitno. Nije bitno. Nije bitno, ali hajde da povežemo, ja bih, da imamo neki kontekst. Razmišljala sam o ovome, pa kao pričat ću sa nekim ko je preživao logor i rat. Meni je bilo dosta lakše jer nisam preživjela logor. Ja sam bila izolovana, ali opet u bolnici gdje svi imamo istu sudbinu i gdje smo svi tu da lečimo decu. S tim što sam imala neko oružje kod sebe koje se zove knjiga, koje se zove muzika, koje se zove razgovor sa drugim ljudskim bićem i opet neke godine koje su bile godine u kojima sam zrelija i u kojima ne vodim bitku za sobstveni život i nisam ja ugrožena, već moje dete, što jeste teže. Ja sam rekla da su meni dali neku dijagnozu, pa i znala bih šta bih. A ovako nisam imala izbor. Počelo je lečenje i lečenje je tipično, ne samo za tu, za dosta obolenja. Međutim, ti si uspela tu još jednu hrabrost, to nije nikakva preporuka, ali ja se sećam te tvoje odluke kada je bilo u pitanju ishrana tvog deteta.
Sećam se da si ti švercovala, nema da mi zamiriš ako se, ja imam osjećaj kao da smo stalno u kontaktu jer, kažem ti, pratim. Da, pratim to što objavljuješ. Ali se sećam trenutka kada si je dala slaninu koja je švercovana sa Zlatibora u Holandiju, u bolnicu i kako to dete tu slaninu nije mogla da žvaće. Ja sam razmišljala od prvog straha, je li pametno ovo što radi, pa dobro sigurno zna bolje nego ja, pa odakle je smelosti, da ta slanina mi je bila negde najveća pretnja. Ajde, molim te mi objasni šta je to, koja je težina bila u toj slanini? Pa to jeste bila, ajde kažemo, neka revolucionarna moja odluka u tom trenutku, jer sam ja dobila veoma pažljivo i posvećeno sam slušala Lucijinog lekara i pridržavala se svih njegovih instrukcija, uputstva i ne samo njega, već čitavog tima koji je bio tu da moje dete preživi i da je izleče. I došao je taj trenutak slanine gde je rečeno da bi ona trebalo da počne da se hrani na sondu. Ona je imala tu operaciju gde je probušena vrat i ubačena je ta sonda i da je njihova preporuka iskustvena, pričamo o čoveku koji ima 3 doktorata, da bi dete trebalo da počne da se hrani tom veštačkom hranom. I ja sam tu rekla, pa ja mislim da to nije dobra ideja. Čoveku sa 3 doktorata? Mhm. I? I on je rekao dobro. Rekao je dobro? Rekao je dobro, da, rekao je dobro. Moje iskustvo govori da djeca posle takvih procedura, jer je njoj najblaža terapija koju primala bila hemija. Ne mogu da jedu, nemaju apetit. Ja sam rekla, molim vas, dopustite neko vreme da probamo mi da je hranimo, jer mi smo bili otpušteni iz bolnice, ali to ne znači da objasnim gledalcima, to ne znači da je lečenje gotovo, to samo znači da je bolnički dan u Holandiji preskup i da mi sve to nastavljamo kod kuće, što je ispostavilo se... Sa sve sondama, sa svim kod kuće. Sa sondama, sa, ne znam, broj bočica lekova koji je bio sa ovako debelom fasciklom, gdje su instrukcije za mene koliko puta dnevno moram da dezinfikujem kuću, što pićemo za uši, da čistim pločice i tako dalje. I bilo je to nešto u vezi sa hranom. Ja sam naravno išla na to da nađem najboljeg naučnika na svetu, da izlečim moju ćerku, ali sam istovremeno čitala iskustva ljudi koji su se lečili alternativnim metodama, koji su odbili hemioterapije, i čitala sam da su to rešavali hranom. Opet kažem, da sam ja bila, možda bih bila od tih ljudi i rekla, ok, neću, odbijam hemioterapije, hoću da jedem šargrepu i spanać sirov. Međutim, pošto je dete bilo u pitanju, ja sam rekla, tražimo najboljeg lekara i najboljeg naučnika. Ali hajde da probam sa tom hranom. I onda je tu u tim ispovestima životnim, ljudi koji su pobedili teške bolesti, nije mukopolisaharidoza bilo u pitanju, ali ja sam razmišljala, pa hajde probam. Tako da je Lucija godinu dana jela sirovu hranu za doručak. Ne znam da li sam o tome pisala, ali imali smo onako baš tu disciplinu gdje svako večer izdvojimo, ne znam, beli luk je bio obavezan, pa sad šta je tu, spanać, šargarepa, sirova paprika, jabuka, kruška, zavisi. I uvek je to bila sirov doručak. Sjećam se jedne scene gdje smo joj brokoli sirov cedili i sipali preko te sonde. Preko te sonde uzeli smo špric i brokoli smo, sok od brokolija smo. To je bila isto neka ideja koja nije bila naučno validirana u tom trenutku. Nije trebalo, ona imala lekove koje je pila. A slanina, da, to je bilo malo parče slanine i onda je njen tata proveo 4 ili 5 sati da joj da tu slaninu da pojede. To licno jedno parče, 4 ili 5 sati je sedeo pored njej. To je period u kom se roditelji najviše igraju sa decom. Ja sam primetila da ti ne odustaješ ni od toga. Posebno u momentu koji je negde najveći susret sa bolešću, to sam primetila i kod drugih ljudi, gubitak kose. To je valjda negde fizički se vidi oličenje same bolesti. Ti u tom momentu se igraš sa Lucijom. Tad sam se najviše pitala, pa kako? I kako je ona reagovala? Je li ona bila željna toga i čekala tebe da budeš prva koja će da krene da se zaigra? Da.
Da, meni je rečeno u bolnici, naravno posljedica hemioterapije je opadanje kose kako kod odraslih, tako i kod djece. I meni je rečeno u bolnici da djeca najtraumatičnije dožive upravo to. Iako su tu infuzije, igle, anestezije i tako dalje, ali i u tom njenom uzrastu ona je bila dovoljno velika da shvata da devojčica, ja mislim da je to imala je kosu dužu sa loknama. I meni je rečeno negdje u prolazu medijskih sestra, što su mi rekli, kao, pa kao ja, jeste djeca najteže podnose to brinje glave. Ja sam rekla, kao ostavim trauma, tako su mi rekli. Od toga i onda sam razmišljala kako da mom djetetu ne ostane trauma od toga i smislila sam da napravimo žurku tog dana kada se brije glava. I ostavila sam joj čirokanu na ovaj sred glave, nisam htjela da joj obrijem celu glavu, nego tu čirokanu i dolazili su posle lekari, smijali su, počeli su pričati o bolnici, pa kao dođe, pa kao dobra fora. I pustila sam tu neku pankersku muziku i rekla joj, ti si sad postala pankerka. Gospođa Jelena, kažem ponovo, žao mi je što danas nije sa nama, ali stvarno želim da što pre ovo zdravi. I ona negde pominje, kada je odvedena u Jasenovac, i njena odgovornost, ljudima je već poznata ta priča o njenom malom bratu i tako dalje. Međutim, i ona se stalno vraća na taj trenutak kada su im obrijali glave. Zašto je to toliko, ako se vi toga sećate, Čika Gojko, zašto je to brijanje glave toliko traumatično? To je najmanji problem. Nego ja sam hteo da pričamo mi o genezi zločina. Prvo to, a ovo bi trebalo dođe na kraju priče. Odakle u čoveku taj poriv, nagon da kolje, da uživa u klanju. Da onaj Petar Brze zakolje za jedan dan 1300 ljudi. Kaže, nije 1300 manje, zato što onaj drugi takmičar zaklao svega 100. Kaže, nije mogao da zakolje 1300. Pa da je zaklao tri pileta, pa je zločin. A zamislite, konkurent je, sad kaže, samo 100 ljudi je zaklao za nekoliko sati, samo 100. A ovaj Petar Brzica je zaklao 1300. Odakle je taj poriv i što je najgore, to su sve izgleda po prezimenu, gledajući po prezimenu, to su sve nekadašnji Srbi koji su primili katoličanstvo. Odakle poriv u čoveku. Pa je li to ono što vas sada u ovim danima najviše boli? To nas najviše boli. A još me više boli, vidite ovu rezoluciju. Mi je ganjamo 6 godina. 6 godina da se usvoji rezolucija u ustavskom zločinu. Naš narod, srpski narod, ne prihvata tu rezoluciju. A prihvata Joška Broz. Ja mu čestitam, pozdravljam ga i čestitam mu. On je glasao za rezoluciju. Titov unuk. A šta bi vama to značilo? Da vama ne može niko da vrati ni to detinjstvo, ni tog malog brata, ni majku? Pa ne može niko da vrati, makar da imamo satisfakciju da neko kaže da uvažava. Da uvažava naše bolove, naše patnje. Da uvažava da istoriju sećanja, da istoriju sećanja vrati našim ljudima. Pa li to najveća nepravda koja vam se desa? Kad izgubite identitet, a on se gubi, vidite, ovim megagradovima koji su sada zbivaju. Evo sad ovog primjera ovog vozača. Njega ništa ne interesuje. Koga interesuje, da li je tu bila NDH, da li su oni klali? A vidite da ih ne interesuje? 8000 ljudi je ovde ubijeno. Ali vidite da većinu ne interesuje? Da je njima nepojmljivo i da im je neshvatljivo? Zato što naš narativ je takav, niti se uči u školi. Posle rata ja sam učio samo 7 ofanziva iz istorije. Ali i da uče, Čika Gojko, vi ste svi zajedno, nažalost, je to postao neki broj. Da li broj pobijenih u Jasenovcu, da li broj ljudi koji su u tom stelu? To je sve, dakle, kada vide vas, tek kada pričate o sebi i kada vide da iz prve ruke pričate o tome, oni će shvatiti da taj broj ima iza sebe jednog Gojka, jedno dete, jednog čoveka, pa tako puta koliko stotina hiljada. Dakle, mora tako da se dopre do njih. A što je najgore, najteže ubediti za sopstveni narod i sopstvene ljude, sopstvene predstavnike vlasti. A kako onda ubediti Ustašu? To je genocidna država,
genocidna država stvorena... Samo sekund jedan. Vi ste u tom logoru imali ljude koji tu rade. Da li se vi sećate likova? To su bile najčešće časne sestre, a vi me ispravite ako grešim. Da li se vi sećate, su to ljudi koji imaju svoj lik, svoje ime, svoje prezime, svoj život i pre i posle tog logora? Pa, ja sam sretao sam, tamo su bio upravnice kod mene, ja sam bio u logoru Jastrebarsko, to je bio dečiji logor koji je imao maksimalni kapacitet, je bio 3336, šta ja znam, po ovome. Upravnica je bila Ana Barta Pulherija. Ona Barta Pulherija, to su svetovna imena, šta ja znam. Ana je pravo ime bila. To vam pričam o tom kad je ona osuđena kao ratni zločinac. A bila upravnik dečijeg logora. Deca su bila, tu smo bili mi od 7 do 14 godina, najstariji. Najviše, ja sam pripao grupi koja je bila za prevaspitanje u ustašku mladež. Obukli su nas u ustaške uniforme sa kapom na veliko, sa velikim slovom U na kapi i tako dalje. I nama je bilo, rigorozno smo postupali sa nama. A kako su tek deca koje su bila, to je bilo nas oko 40 izdvojeni. Kako su nas izdvajali? Verovatno po uzrastu. Od 7 do 9 godina nije bilo stariji od toj grupi koja je znači mogla lako transformisati. Neki su verovatno postali i ustaše, čak od te dece. Zašto, znate, dete od 7 godina lako je preobraziti. Onda ova deca... U drugom delu logora mi smo bili u zgradi po priči književnika Filipa Radulovića. To je očevina Josipa Broza, Tita. I zato taj logor je oslobođen posle. Partizane su oslobodili 26. Ja sam tako izašao iz logora. 26. augusta 1942. Kaže, bile su bile slabe komunikacije između glavnog štaba Tita i ovo, pa zato oslobođen logor. Inače, Jasenovac nije nikad ni pokušan da se oslobodi. To su oni posle formulisali time, šta ja znam, geografski položaj, orografski položaj, Sava, ovo, ono. Nisu nikako mogli, pa rekao, dobro, a zašto nije bombardovan? E pa, kaže, pobili bi ovaj zatvorenike, a tamo nijedan zatvorenik nije ostao živ. Ostalo posle proboja 22. aprila. A jeste se pitali nekada šta je bilo sa tom upravnicom dečijeg logora? Šta je bilo sa njom? Ona je pacovskim kanalima pobegla u Sloveniju posle rata. Pobegla u Sloveniju i Slovenije za Austriju i izbegla odgovornost. Ostala živa. Naravno. I dok su recimo u Hrvatskoj posle rata ubili Ustaše i ovaj logor Jasenovac nije ni oslobođen, oni su pobegli, Ustaše jednostavno pobegli, kad je probijen Sremski front. A u Beogradu posle rata su ubili komunisti, partizani, 5000 ljudi. Kaže, savrađivali sa okupatorima. Savrađivali su i okupatori, ono što su u pozorištu igrali pozorišne predstave. Jesu. Da. A u Zagrebu za to vreme je ubijeno 200 ustaša bivših. Onda vidite kakvi su bili kriterijumi. A gde ste vi otišli po izlasku iz logora? Šta se dešavalo? Ja sam došao, ja sam imao neverovatne srećne okolnosti u životu. Ne samo tu, nego eto, posle ubistva majke i brata, šta ja znam, sa 7 godina sam pobjegao. Posle sam preživao Petrovu goru. Tamo sam bio na Petrovoj gori. Posle toga sam... Prekidam priču. 7 dana posle toga, 7. januara, su mi ubili, zaklali su mi oca u selu tamo, pre spaljene kuće, došlo na izbeg. Narod nije imao gde da se skloni, sve kuće spaljene. Pa ono što je preostalo, narod što nije skupilo se tu u Stričevoj kući, spaljenoj kući. I tu su ustaše ih našli. U tom zbegu bio stric i moj otac od muškaraca. I ostalo je bile žene i deca. I ustaše su
ocenile da tu ima, valjda su naložili vatru, pa su oni po dimu primetili. To je januar, 7. januar 1942. godine. I pobili su taj narod. Ono što nisu pobili, oterali su u logor. Stric je pobegao, ovaj otac je isto bežao, međutim, stigli su ga tamo posle izvesnog vremena i zaklali je. Brata su mi jednog ubili u begu, brata od 9 godina. Imao sam i najstarijeg brata koji je imao tada 12 godina. On je bežao ispred usta, ušta sam ga je jurio 300 metara da ga zakolje. Ne da ga ubije, mogu da ga upuca, ali nije, oni su uživali u klanju. To je onaj fenomen o čemu sam hteo da vam pričam, na početku priče. Pobjegao i ranili ga kad je prešao preko Potočića neko, pa bilo zima, led, sneg. Prešao preko Potočića, onda ustaša nije više hteo da gazi potok i onda pucaju i ranio ga i tako je prežive, ranio ga u levu ruku. Čekaj, Gojko, ajmo ovako. Ono što me zanima i što ćemo danas do kraja emisije, sad vam je jasno o kakvim se situacijama priča. Kako se izlazi iz traume, kako se izlazi iz problema, kako se rešava i kako se podižemo i odakle, nekada se pitamo odakle snage nekim ljudima da se toliko smeju i ja kažem ponovo, žao mi je što gospođa Jelena nije sa nama, dugo lepši osmeh nisam videla i vedriju osobu kada bi čovek tek posle nekog malo dužeg razgovora čuo da je po njoj pisan Dara iz Jasenovca, onda stvarno negde mora da se postidi. Mi sad često govorimo o psihoterapijama. Znači, ja mislim da i na televiziji možda i prečesto se o tome govori. Meni dalje nije jasno u odnosu na majku, sestru, kumu, najbolju drugaricu, komšinicu, tetku i tako dalje. Šta je to što psihoterapija stvarno uradi da neko brže izađe, dobije tu snagu i nastavi dalje? Jer nekada nam je jako udobno u tome da budemo tužni. Dakle, i drugi nas razumeju, desilo nam se nešto loše, strašno. I onda nam je mnogo zgodnije da sedimo, da se prejedamo, da zamračimo, da ne ustajemo. Jeste, to je, dešava se kod ljudi da im jednostavno ta pozicija i odgovara. I imate da ljudi krenu na psihoterapiju, ali kad vide da će doći do te promene, da će oni obrađivati taj materijal koji je težak i koji su prošli, njima više da odgovara da ostanu u ovoj poziciji. I imate jedan izraz koji se zove moć nemoćnih, znate. Jednostavno ta nemoć koristi negde u porodici. A ono što radi psihoterapija, što rade određene tehnike, naglašavamo određene tehnike, ima dosta psihoterapijskih pravaca i svi se bave traumom na svoj način, ali ono što je najefikasnije dalo i najbrže jeste EMDR tehnika i telesna psihoterapija. Je li to dostupno našim ljudima? Je li to postoji u domovima zdravlja, u kliničkim centrima? Nažalost, naše, da kažem, zdravstveno osiguranje to ne propoznaje kao u drugim zemljama, da vi jednostavno odete i imate pravo na psihoterapiju, na seanse koje finansira država u okviru vašeg zdravstvenog osiguranja. Kod nas to u zemlji, ako želite, mora da se plati. Ali ove tehnike stvarno idu dublje, imaju efekta, pogotovo naglašavam EMDR tehnika koja direktno obrađuje traumatski sadržaj. Klijent prolazi kroz traumu, što nije lako za njega, ponovo, i to prosto zvuči i kad rade, to je njima neverovatno, znači nešto iz detinjstva koliko ostane, znači rade ljudi koji imaju 50 godina, a nešto iz detinjstva koliko ih pogodi. Koliko je to u mozgu, da kažem, sakriveno u najstarijem delu mozga i jednostavno tu mi presečemo i nismo svesni toga i to nosimo. Ali postoje okidači u našim životima koji jednostavno deluju na nas i mi ni ne znamo šta nam se dešava, a u stvari oni deluju na tu traumu koja je bila ranije. To znači neko ne objašnjimo neki napad besa ili nešto poludimo za nešto što nije toga vredno, a u stvari nam se vratilo nešto, da kažem, zakopano. Ja sam baš imala jedan slučaj gde je prosto jedna klijentkinja, ja volim tako da ih pitam s čime dolazite danas na seansu, sam rekla, pa gledala sam nešto danas, pogodila me i mi kako smo krenuli da radimo, taj događaj iz detinjstva je vrlo bio povezan u stvari sa tim šta je nju pogodilo tog dana, ali ona nije bila ni svesna toga. I ja stvarno najiskrenije ovako savjetujem tehniku
EMDR koja se stvarno pokazala kao efikasna. Naglašavam da postoje i druge, ali ona se pokazala kao dosta efikasna za konkretne traume i brza. Znači, ne morate godinama da idete, ali određeni kraći vremenski period to obrađujete, radite. Znači, vi taj događaj ne zaboravljate, ali kada ga se setite, on vas više ne uznemirava. A šta je trauma? Ajmo i to da definišemo, pošto evo od početka emisije praktično stavljamo da nije trauma gubitak posla, nije trauma razvod, nije trauma, a možda i jeste. Trauma je, rećemo ono koja je najjednostavnija. Znači, nešto što se događa u našem životu, što je suviše brzo, suviše jako i na čime mi nemamo kontrolu. I mi smo u tom momentu preplavljeni i ne možemo da damo odgovor na tu situaciju. I to je trauma. Ali čekajte, na primjer, još samo jedno pitanje pa ćemo nastaviti kasnije razgovor. Gubitak roditelja je nametnut od biologije, jel? To je jedan prirodan proces i međutim, vekovima ljudi ne svašta su se navikli. Navikli su se na, ja mislim, i radijaciju i ne znam ja na šta, sve smo se adaptirali, viruse, zagađenje, apsolutno sve. Ali gubitak roditelja je negde u svakom periodu života trauma. I sad imate Čikagojka kome su na oči zaklali majku i mlađeg brata i koji je to prevazišao i živi, čućemo kasnije kako se iz toga izlazi i nastavlja veselje. Imate ljudi koji u poznim godinama izgube roditelje i ne mogu da se oporave, ne mogu to da prihvate. Je li to trauma u tim godinama? A kažem ponovo, u pitanju je prirodan proces. Imamo, znači, manje traume, imamo i velike traume. U velike traume spadaju ovako, kao što je objasnjeno Čikagojko, znači različite vrste ubistva, ratove, određene elementarne nepogode, isto tako katastrofe. A imamo i manje traume gdje spadaju i gubici, određene situacije, određene relacije sa drugim osobama. Kada se one nakupe, manje traume, prave veći problem u svakodnevnom funkcionisanju nego velika trauma. Nekad se desi da se pre obradi ova velika trauma nego ove manje traume koje su nakupljene. Evo, moram pitati Milenu. Ljudi posežu uglavnom za tabletama za smirenje, antidepresivima. Čak i psihoaktivne substance, moram da kažem. Dobro, i psihoaktivne substance. Ljudi imaju taj ventil u tome što se napiju. Napiju se u nekom veselju koje im ne priliči za taj dan. Ali to je taj neki ventil gde eksplodiraju i gde se provedu kao da su najsrećniji ljudi na svetu. Kada je bio taj trenutak? To sebi treba neko prvo da dozvoli, jel? Da se uhvati ili za tabletu ili ne znam ni ja. Jesi ti posezala za tako nečim ili ti u tom periodu same borbe za zdravlje tvoje ćerke to nije trebalo, nego je došlo kasnije? Ne znam kako to izgleda u životu. Pa, u toku samog lečenja, s obzirom da je dete u pitanju koje ima i ako je bolesno i ako je u bolnici, potrebe kao i druga deca, a to je potreba za ljubavlju od roditelja, za tom nekom vrstom emotivne podrške. Mislim da je to ultimativno bitno. I samim tim roditelji, odnosno majka, mora da bude, iako nije, jak i dobro. Šta znači mora iako nije? To je taj deo koji nas zanima. To znači da kada si godinu dana u bolnici i na sve to svaki dan pada kiša i nemaš nikog svog da zagrliš. Nisi u svojoj zemlji. 2000 km daleko si od svoje zemlje, pa ne možeš da odeš na kafu da popričaš sa nekim o bilo čemu. To znači da ti jako teško pada jedno jutro da ustaneš iz kreveta. Ali onda čuješ da dete tamo budi se i ti moraš. To su, ne znam da li svesne ili nesvesne odluke, ali pre mislim da su nesvesne i da su instinktivne i da je to u ljudskoj prirodi tako. Ali to je kod svih majke. U bolnici si bila sa drugim majkama. Jes. Jer se razlikuju po snazi. Da. Da. Kako izgleda majka koja nije imala tu snagu? Pa, bilo je majke koje su odlazile od deca. Dobro, ovo je sad baš neočekivano. Da. Strogo. Dete ostane samo na tom odeljenju. Da, u bolnici. Da. Pa se vrate. I jednostavno žena kaže, ali ja ne mogu. A bio je manji problem, recimo.
A bile su mame koje su bile impresivno hrabre i za mene u tom trenutku. Ja ne znam kako se mama zove, znam, sećam se dete kako se zvalo. Mi smo imali tu kuću koja se zvala Ronald McDonald House i bila je kao neki izlaz za mame, odnosno tate, da samo napustite bolničku sobu i odete da skuvate nešto ili da popijete kafu ili da prespavate, pošto je već kao drugačiji ambijent od bolničkih zidova. Mi smo bili u apartmanu koji je bio kao onaj znak za Černobilj, ovaj žuto-crni, gde da biste došli do apartmana morate da dezinfikujete ruke 5 puta, ulazite sa maskama od nas do kuvarica i medicinskih sestara i tako redom. Ovaj, i bio je dečak Muhamed, dete leptir, koji se lečio 2 godine u bolnici. I ja sam izlazila često u bolnički krug, da, ovaj, pošto sam pušač. I posmatrala sam ih i onda je mama gurala Muhameda ovaj, u kolicima sa svim aparatima. I on je bio jako otečen i njegovo stanje je bilo veoma loše i neizvesno. Kao i kod svakog djeteta u toj bolnici u tom trenutku, rekla sam da nismo imali garanciju na novi dan da li će dete preživeti. I ni jedno dete koje je bilo tu nije imalo tu vrstu garancije. I njegova mama, ja vidim u Ronald McDonald House-u, pita me kako je Muhamed dok smo sedali na klupici. Ona kaže jako loše. I ja ćutim. I vidim je posle 4 ili 5 dana kako trči kroz taj hol te kuće i vuče kofer. I ja pomislim, Muhamed je bolje. A ona mi maše i kao ne, ovaj, pušte nas iz bolnice, ali makar mogu da ga odvedem kuće da ga sahranim. Sa osmehom na licu. O tome sam pisala u knjizi. O Muhamedovoj mami. Ne znam ime žene, mislim da je doktorka. Dankinja turskog porekla, toga se sećam. Ja razumem da je to olakšanje u smislu da su prestali bolovi, da je prestao taj deo koji je mučenje za tog Muhameda. Ali ti treba da mahneš opet Muhamedovoj mami, da se vratiš i da veruješ da, da. Tvoja Lucija neće proći ni blizu da. Toga i da taj dan treba i da jede i da se nasmeje i tako dalje. Si dozvolila nekad sebi da plačeš? E pa to je zanimljivo, o tome smo pričali na početku emisije, pa sam slušala pažljivo i Čikagojka i Draganu. Jako rijetko i jako malo. Jako rijetko i jako malo. Nijedan dan mi nismo proveli bez muzike. Muzika i apsolutno, muzika i muzika. Apsolutno nijedan dan. Od moje muzike koju sam ja birala u zavisnosti od toga kako sam ustala, da li je to bila ono, naša domaća muzika ili je to bio džez ili je to bio rock and roll, šta god, do toga da je moje dete potpuno nevezano za mene slušalo muziku i to je bilo interesantno lekarima ovaj, koji su je pratili. Ona je birala da sluša, to je kao neka muzička škola koja je svirala, deca su svirala u bolničkom holu. I oni su od toga napravili snimak koji traje 2 ili 3 sata, klasična muzika je u pitanju, deca koje sviraju instrumente i to su emitovali u bolničkim sobama. Imali ste pravo da gledate crtane filmove, informativni program, šta god. I moje dete je samo želelo da sluša tu muziku. I onda su te animatorke koje su bile u bolnici, koje su dolazile da odmene mamu na sat vremena, pa ja mogu siđem popijem kafu, popušim cigaru. Ovaj, Korin animatorka je rekla, spremam iznenađenje. Jedno je vidjet ću da li će moći da se izvede zbog toga što je sve sterilni blok i sve tako ovaj, strogo se vodi računa ko ulazi. I onda kao našli smo neki kompromis, pa je ispred toga apartmana bio deo gdje je sudopera, alkohol za dezinfekciju korpa gdje ovaj, bacate kaljače i mantile ovaj, koje ste nosili kroz hodnik, pa oblačite nove. I ja sam izašla ispred bolnice, uzela kafu na aparatu i
Zadržala se nekih 10 minuta, vraćam se i u sred Utrehta. Mi smo bili na 4. bolničkom spratu, odjekuje Jovano Jovanke. Ja kažem, ne, nema šanse, ovo nije. A i stane onako poznata melodija. I kako se penjem i približavam našem apartmanu, shvatam da je to kod nas. Ja kažem, nemoguće, kako znaju, mislim, Jovano Jovanke, baš od svega. I stajem i posmatram svoju ćerku koja je ustala i sedi na krevetu. I dalje ona na infuzijama i na svim tim lekovima, sedi na krevetu i netrmice posmatra u dve profesorke muzike koje su volonterke i koje idu tako po bolnicama i ulepšavaju deci bolnički dan. I njih dve sede na nekoj stoličici i sviraju instrument, ne znaju da pevaju. Ja stojim iza njih, tu sam počela da plačem. To je bio trenutak kada sam plakala. Stojim iza njih i počinjem da pevam. Ja ne loše pevam, ali pevam. Reči pesme Jovana Jovanke i one sad sviraju, ali su potpuno zbunjene i gledaju u mene i kao, vi znate ovu pesmu. Ja plačem i klimam glavom i pevam i gledam u Luciju. I onda kada su završile, ja sam izvadila telefon, malo ih snimila, one su zamolile da ne objavljujem taj snimak. Ja kao, ja mogu da napišem šta se desilo, kao to može. I kao, kako znate pesmu? Ja kažem, pa to je tamo odakle ja dolazim, to je ta pesma. I kao, dobro, mi nismo znali odakle je pesma, ništa njoj ne znamo, samo nam se dopala melodija pa smo skinule i uvrstile u repertoar. Eto, tada sam plakala. Trenutak u kom izlazite iz... dosta se plače i kad se prati to što radite. Ali onda ja osjećam da smo kilavi u odnosu na one koji to stvarno prolazi. Kada izlazite iz logora, trebalo bi da je krene sve da vam cveta, cela država da vam se zahvaljuje, da vam obezbede školovanje, stan, posao, apsolutno sve. Jer vi ste dete logoraš i žrtva ste jednog sistema i kao dete i kao logoraš. Jeste vi stekli neka prava, neke privilegije u odnosu na druge ljude, jel odatle sve krenulo na bolje, jel bar o tome niste morali da brinete? Jesam, ali ja sam ovdje došao, samo znate što vas ja molio? Šta? Ja vas molio da mi govorimo o kolektivitetu, o kolektivu, znači o naciji, o narodu. Naši pojedinačni slučaj je ovako, ovdje neće nikakve zaključke ljudi izvući. A ja baš mislim da hoće, Chicago Eko. Pa neće, zato hoće li iko sad da sazna gde je bila NDH? To će biti... Pa neće, ako ne kaže, ako mi ispričamo svoju priču, a ne pominjimo te osnovne stvari, gde su bili logori, kakvi su bili logori, a koliko sam ja kao pojedinac, kako sam to preživeo, to je manje bitno za kolektiv. Ali više bitno za ljude koji sada posrću u nekim drugim situacijama, pa ako vi, Chicago Eko, ste imali snage, a imate, Bogu hvala, i dan danas, da ovdje sedite i ovome razgovarate, onda bi trebao svako da digne glavu i da poželi da bude kao vi. Pa znate ko je uzdigao ovu naciju, sad Srbiju. Najveće delo je izbjeglice. Zašto? Zato kad vi nosite džak cementa od 50 kg, a ja sam to nosio, pošto sam sam sagradio vikendicu, pa kad vam da neko... kilogram, dva tereta da ponesete, vi to sa zadovoljstvom i lako je tako. Letite. Jeste. E, tako je naš ovaj narod. Ovo je narod što je rođen ovdje po megagradovima, ovim, znate, i ovim soliterima i tako dalje. On je nauči do 18. godine, a još ako ne uči dobro, on u životu ništa nije učinio. Slažete sa mnom? Ne da se slažem ja. Ajde da čujemo. Teško mu je i sa sprata da snese đubre dole. Ajde da čujemo 20 sekundi Vanju Grbića. On je baš to objasnio, pa ćemo da nastavimo odakle se sve vuče ta snaga i da vidimo da li nam je neophodan takav segment života da bi možda nešto u životu i postigli. Ajmo da čujemo Vanju Grbića, šta on, kako on to objašnjava u mnogo blažoj varijanti, ali jednako važnoj. Zašto su deca iz provincije uspešnije? Zato što su gladna. Jer deca u Beogradu imaju sve. Neprijatnost izbora. I mogu da vide sve. I sve im je tu. A deca koja su iz provincije moraju da se bore i bore se da bi došla u Beograd. E, to je razlika. Ta glad u stvari proizvodi vrhunske. Ti u Kaliforniji imaš sve. I možeš da vidiš sve.
I tu sada više nije pitanje zadovoljenja, nego je pitanje koje ide preko zadovoljstva. A to ide na blud i na nemoral. Ne znam je li mora, i vi mi kažete da su danas posebno ljudi rođeni u gradovima i tako dalje, uljuljkani, kilavi, razmaženi, možda sam ja sad gruba, ne biram reči. Ali ne znam, jeste vi bi trebali da budete posle tog logora, vi trebali da budete zaštićeni, uljuljkani, razmaženi, trebalo je da drugi preuzmu brigu o vama. Jeste ikada iko brinuo o vama? Pa jeste, na kraju brine. Ja sam imao sreću, pa sam posle logora, ja sam došao krajem 42. ovde u Beograd. Vlakom sam došao, NDH je ovo bilo ovde, ja sam prešao Čamci, mostovi su bili porušeni, Čamci sam prešao, preko ti se ispratili su me cokulom, Ustaše. U zadnjicu, a pre toga me je Nemac spasao u voza od maltretiranja Ustaša. Došao sam ovde, kažem, bio sam u podrumu, dole u podrumskoj zgradi, tu gde je podvožnjak. To je ulica... A ko vas je tu smestio? Pa imali smo neke dalje rođake. Još pre rata su živeli tu u Beogradu i onda smo došli kod njih. I oni su ljudi, to je bilo izbjeglica, bilo mor izbjeglica. Ali znate šta mi nije jasno, Čikagojko? Nemojte mi zameriti. 250.000 izbjeglica je bilo iz Hrvatske. Još tada. Znate šta mi nije... Nedić je primio, svi su ga zvali Narodna majka. Nedić. Da bi ga... Nedića, da bome, da. A tog Nedića su posle Josip Broz i ovi ubili su ga. Bacili ga sa sprata. Znate šta mi nije jasno, Čikagojko? Kada neko izađe, evo sad čovjek da se nađe u bilo kakvi sličnoj neprilici, treba preživjeti taj dan. I naše pitanja su banalne, ali vi ste jedini svedok koji može to da nam objasni. Treba jesti danas, treba jesti sutra, treba da izađeš negdje, uđeš u neku školu ili na neki posao. A niko nije preuzeo brigu. Vi kažete, našli smo neke rođake. Mogli ste da ih ne nađete. Tako je. Kao što mnogi nisu našli. Ja sam sad ispričao, 9.000 Slovenaca je došlo, Hitler je protao iz Slovenije, iz Koruške, i on proterao 9.000 Slovenaca je ovde boravilo kod srpskog seljaka da bi mu ti Slovenci, ja sam ispričao dok ste vi bili tamo. Na pauzi. Između na pauzi, da. Da bi ti Slovenci posle ubijali naše graničare. Neverovatno. Ajde, pričat ćemo kako se to onda posle odvija, kako kreće ta borba iz dana u dan. Ali evo šta nam se nameće. Taj ko je osjetio pravu bol i pravi strah, najveći strah, i sami ste rekli najveću traumu, on stalno traži razlog da bude srećan. Stalno traži razlog, evo, čuje, muziku traži. Znači, to je možda tada bila Jovano Jovanke, možda je, što ona kaže, zavisi kako se probudi i šta će to, što će dati energiju. A sa druge strane, ljudi koji imaju krov nad glavom neki minimum, koji su siti, suvi, na suvom i tako dalje, trenutnom nekom problemu, najčešće je to ostajanje bez posla, najčešće u Srbiji ta ideja pa strah za egzistencijom, mi tražimo razlog i kao da se hranimo time da budemo očajni. Mnogo smo lošije raspoloženi, mnogo manje optimizma imamo od onoga koji je prošao kroz ozbiljnu traumu. Možemo da naučimo nešto iz njihovih problema ili moramo sve sami da prođemo, sami da pogrešimo, pa sami da naučimo. Pa možemo da naučimo, naravno ja podržavam i mislim da je ovo ovako odlična vaša tema i izbor gostiju da ljudi čuju kakvih sve sudbina ima i da osveste šta se može u životu da se desi. Mi nekad nismo ni svesni šta može danas, 100 puta se uverimo da nešto danas imamo, sutra nemamo i da se određene stvari menjaju preko noći. I da budemo spremni za jedne životne situacije. I mislim da je dobro, pogotovo za mlade ljude, da čuju ovakve priče, da budu svesni toga. Ja nikad neću zaboraviti priču jedne gospođe, koja je posle bila poznata operska pevačica, koja je bila, kada smo pričali, slučajno smo se srele u jednom kozmetičkom salonu, gde je mene moja kozmetičarka kritikovala što ja teram moju decu da raspremaju sobu i da ih učim, a ona je rekla,
to je najveća greška. Kaže, ja sam živjela u bogatoj kući pre rata, bili su u logoru, zato što su jevrike bile, cijela porodica, i samo i oni sestre su preživjeli. Na kraju su izašle bose iz tog logora, ali, kaže, njihov tata je uvijek insistirao, bez obzira što su one imale poslugu, da znaju da rade osnovne stvari u kući. I one su preživjele posle rata tako što su radile po kućama. Na kraju je ona postala poznata, naša operska pevačica. I nikad neću to zaboraviti, nikad ne znate šta vam život sprema. I upravo mislim da jeste poenta ovakvih priča, znači pravih priča, životnih priča, da ljudi osveste šta se može u životu da se desi. Ali to nam onda i tu grešimo, doktorka. Dakle, onda mi počinjemo da se bojimo nečega što može da se desi, umjesto da uživamo i da stvarno budemo zahvalni na onome šta nam je dato danas. Preći da se boje ljudi, kako bih vam rekla, koji stalno imaju određenu vrstu straha, šta će se dogoditi, da li će izgubiti kontrolu. Da, to je izlečivo. Jeste, naravno. To već je uticaj, da kažem, sigurno iz djetinjstva, da je neko ko se stalno bojao prenao to na svoje dete. Ali ovakve priče nas stvarno uče šta se može da se dogodi u životu i da ne može večno neko sad da bude, da bude svestan, da ne može večno sve da bude dobro, da bude ušuškan, da bude uljuljkan. I slušala sam i ovaj prilog koji ste imali i apsolutno se slažem. Znači, prazan stomak, prazan novčanik i ranjeno srce vas natiraju na ovakve neke životne odluke i borbe, gdje vi jednostavno vidite da nema drugog puta, samo taj jedan koji morate da idete i da se borite. Znači, prazan stomak, prazan novčanik i ranjeno srce je... Ono što vas tera da donesete odluku i da kažete, ja moram ovim putem, nema dalje, ne mogu nazad, i to je ono što jednostavno morate da presečete. I zašto tako ljudi uspeju? Dobro, on je rekao, ljudi koji dođu iz provincije, ali vi imate i naši ljudi iz Beograda koji odu pa se bore preko u inostranstvu. To je to. Apsolutno, da. I sve ovo što je rekla moja sagovornica, ja se slažem. Dosta sam radila sa majkama čije su deca bili onkološki pacijenti, ali i sa onkološkim pacijentima. Tu ima puno straha i to su stvarno hrabri ljudi gdje mi možemo da im zavidimo način kako se oni bore. I za svoju decu i za sebe. To je vrlo bitno. Vi ste pomenuli da religiozni ljudi bolje prolaze. Evo sad ću da pitam Milenu. Ja sam, kroz ovu emisiju sam se upoznala i sprijateljila sa određenim brojem mladih monaha. I oni imaju tu ideju. Pa mi sad pričam na račun Muhamedove mame. I još jedne mame koju lično znam. Moje vršnjakinje, malo starije mame, koje je taj dan, kada prestanu bolovi i tako dalje, jeste sudnji dan, ali nije najgori dan. To je dan nekog spasenja. Govorim i kroz ovo što govorim o nas i govorim i kroz to šta je ta žena u jednom momentu iščekivala i tako dalje. Ja ne znam, nisam osjetila da si se ti okrenula veri na taj način. Ili bar o tome nisi pisala. Ali želja da je to u rukama nečeg većeg, ko će da pomogne, ko će da reši, ko razume, ta ideja postoji u mnogo manjim problemima. Tako je. Pa evo, ja ću nekim crtama da ti kažem, pa ćeš... Dakle, prvi dolazak u bolnicu, to prvo veče, sestra Eli, koja je najstarija medicinska sestra, zatiče se tu i mi počinjemo da razgovaramo. I taj razgovor se pretvara u majčinski zagrljaj, da, u majčinski zagrljaj, gdje ona traži da prekrši malu proceduru i ostane tu da prati baš nas. I rečenica koju izgovara nakon našeg razgovora je: mora da ste imali mnogo vere čim ste došli ovdje. To je bio također moment, ako govorimo o tome, gdje sam ja imala brojanicu, recimo, na ruci. Nisi je preimala? Nisam je preimala. Imala sam je za polazak na lečenje. I dolazimo u bolnicu i stavljaju nas u taj apartman i kao, pa morate sve da skinete. Pa kao, moramo da skinemo. Zato što su praktični razlozi u pitanju. Rekla sam vam, dezinfekcija i strogo se vodi računa, tu ne sme... Njoj imunni sistem bio nula.
ne smije ni jedan virus da prođe, ni jedna bakterija, odnosno oni moraju da preduprede sve to, tako da sve što imaš na sebi sa nakit, sve skidaj. I onda ostaneš sam sa sobom bez tih pomoćnih, bez te simbolike, za šta se uhvatiš u materijalnom smislu, nego samo ta vera koju imaš u sebi. A jedna brojanica bi toliko toga promijenila. Ajde da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, Jovana. Dobar dan. Na telefonu Marija Jović iz Užica. Ja sam komšinica ove devojke. Moja deca su mlađa, ona je mlađa generacija od mog sina i ćerke. Pa sjajan vam je komšiluk. Moram da vam kažem, evo ja pratim to šta ona radi već dugi niz godina. I... Samo sam htjela da je kaže Milena, ja sam majka Nenada i Jelene Jović. Tri kuće od Svetlane i Očeda. Jeste se sećate? Javila mi je ćerka Jelena iz grada da ćeš biti na televiziji, pa sam zato se uključila. Moram ja vas da pitam, jeste se sećate vi kada je Milena došla kod vas u grad? Kad se doselila? Pa oni su kasnije došli, da vam kažem. Mi smo neku staru kuću kupili ovde, ja i suprug i deca, pa smo posle novu napravili. Oni su kasnije došli. Ona je mlađa generacija, 75, to je moja ćerka Jelena, a sin mi je Nenad 71. godište. Pa pozdravljamo i mi vas i hvala vam na ovom uključenju, potrebna je. Drago mi je. Jovana, htjela sam samo da kažem sudbinu moju zbog ovoga gospodina logoraša. Isto su moji roditelji Ivanjska kod Banja Luke to doživeli. Samo sam ja rođena kao, mi smo kolonizirani u jednoj varošici Perles kod Zrenjanina. Tu smo se rodili ja i moja sestra, a petero dece je rođeno u Ivanjsku u Bosni. Otac je odveden 1941. u Partizane, a majka je u Kolibi ostala sa petero dece, dvoje blizanaca i troje su bili 2-3 godine razlika. Jesu nekada pričali o, malo je teško, evo i Čikagojka je malo teško da vratimo u taj period, ali generalno ljudi iz logora ne vole da pričaju o tom periodu. Pa nisam pričala, jedva sam se uključila. Sat vremena okrećem da se uključim. Ali razumem. Gledajte. Zbog ove mlade devojke, u stvari žene Milene, zbog nje sam se najviše željela uključiti. I zbog nje vam ja najviše i zahvaljujem na ovom uključenju. Žena nam je skratila priču. Dakle, ti iz Amsterdama odlaziš na jednu planinu u Srbiji. Vodiš... Utrecht. Na koju planinu si otišla? Mučanj. Dakle, jedna, ja ću reći, u tom trenutku ambiciozna, perspektivna pisac i novinar iz Beograda odlazi iz inostranstva. Čuli ste taj deo priče i odatle ona lepo pokupi svoju ćerku, svoju Luciju, ostavlja bolnicu, ostavlja sve za sobom i odlazi na planinu Mučanj gde počinje jedna potpuno druga priča, potpuno druga borba iz koje tek ima šta da se nauči. Mi koji smo je pratili u to vreme smo svi bili u neverici. Ja sam mislila držat ćete dan ili dva, gledala sam slike, fotografije kada uhvatiš domet i kome i kako se javlja odatle. Ali odatle kreće jedna druga priča u kojoj to dete, ta Lucija, počinje da se razvija u nešto što... U jednu devojčicu koja danas ide u drugi razred, ne zatvara usta, ima svog psa koji se zove Bajaga i prave potpuno drugačije probleme. Prelazimo u taj bolji deo. Evo gde grešimo najčešće. Kada čoveka tako spopadne ta nemoć u Crnoj Gori, kaže upao mi život. I to je nevjerovatno tačno. Ali oni imaju te divne izraze. Oni recimo psihijatriju zovu duševna bolnica. Znači imaju stvarno i kada neko
u potpunosti se mentalno razboli, oni ne kažu ona je poludela, oni kažu ona je popuštila. I to su sve neverovatno tačne reči. Jesi, popustio si. Pred nečim malo većim. Pa jesi. Pa jeste, jeste, slažem se. Bolnica jeste duševna i to jeste sve tako. A gde mi grešimo u praksi? Kod poznanika, prijatelji, kad imamo volju, a sve manje volje, odmah da se razumemo, ova priča Milenina, neko će reći, ja čoveče, bolje gledam tursku seriju, iako ovdje ima više da nauči. A i više optimizma i boljeg raspoloženja dobija, ali ajde. Mi spopadamo te ljude koji su u tom trenutku, izađi, našminkaj se, očešljaj se, ajmo napolje, ustani, idemo. To je maltretiranje. Ja mislim da to i lično doživljavamo. Kad mi nije do toga, pusti me. Ne možeš da me nateraš. To teranje da se izađe, pokreni se, vidi izložba, predstava, kafa. To maltretiranje ili je to pravi način? To obično ljudi, da kažem, i prijatelji i rođaci, kada je neko, da kažem, u nekom problemu ili i trenutno u nekoj teškoj životnoj fazi, smatruju da je to neki isus. Gde jeste greška? Jeste greška pratiti osobu koja nije dobra. Ako ta osoba želi da provede dan, da bude kući, da ne izlazi, jednostavno treba je pustiti. A ako to bude niz dana? Sad ću to da objasnim. U takvim situacijama malo je više. I u radu sa traumom malo je više. Šta je malo? Znači, potrebno je, verovali ili ne, nekada je za njih dovoljno da urade određeni pokret. Da urade samo da se po stanu ili da li žive u kući, malo prošetaju koliko njima treba. I vi onda tako radite dozirano. Malo je više. Moj savjet je za sve osobe koje žele da pomognu nekome kome je teško, da prate njegovo stanje. Imate kada su ljudi preplavljeni, kada dođe do toga da su oni zamrznuti, znači onda se jednostavno njima znači kada kažemo, na primjer, zamisli da se tvoja ruka pokreće ili da se polako pokreće prst. To stvarno deluje. Možda sada to zvuči ovako neverovatno kada kažem, ali u takvim stanjima to pomaže. Pa makar i ako kažemo, vi imate stanje gdje ljudi stvarno ne mogu da se pomere, gdje leže ili gdje samo sede, da tu se rade određeni pokreti ili određene vežbe gdje vi zamišljate da se vaše telo pomera samo, na primjer, za milimetar, za dva, gdje jednostavno pravite pokret, znači izlazite iz tog zamrznutog stanja i osjećate da imate neku vrstu kontrole. I ono što naglašavam jeste pratiti stanje te osobe kako se osjeća. Ja sam preko 10 godina radila u jednoj ustanovi socijalne zaštite sa psihijatrijskim bolesnicima i hoću da kažem da oni vrlo dobro osjećaju i da vide koliko su etiketirani i da posmatraju nas kako mi njih gledamo. A oni su najčešće i nadprosečno inteligentni i veliku tugu i patnju osjećaju zbog toga kako se ljudi odnose prema njima. I bitna je ta podrška i relacija koju mi njima pružimo, ali isto tako i prihvatanje. I apsolutno se slažem sa ovakvim izrazima što ste rekli, koji su mnogo blaži nego kako se uobičajeno govori ili kada se nekom daje dijagnoza. To je neka dijetičko pitanje, znate, da li nekom treba dati dijagnozu, da li je to etiketa. Milena, nisi mogla da uneseš brijanicu. Nisi imala nijednu drugaricu, rođaka, mamu, brata, koga god. Nisi imala u državi u kojoj si bila sa tvojom devojčicom. Jesi se češljala, jesi se šminkala, jesi li se presvlačila, šta ti je davalo tu notu neke normale radosti, životne radosti u tim danima? Pa pre nego što smo krenuli u bolnicu, ja sam se ošišala skroz na kratko da bih se solidarisala sa ćerkom, znajući da će nju obrijati načelovo tako da to češljenje da ispacimo. Znam da sam prvi put nalakirala nokte kada nam je rečeno u bolnici da moramo da izađemo iz bolnice pa da tražimo stan. I onda sam ja preuzela to na sebe. Lucija je bila u operacijnoj sali u tom trenutku, znam da je padala kiša i ja sam rekla sad ću da se obučem lepo i da stavim te lak za nokte i nakit na sebe i da krenem u to neko selo koje ne znam ni ko je, ni gdje se nalazi i da nađem taj stan da probamo.
trčala sam pored kanala, ali to je došlo tek kasnije. Mogu da kažem da je taj najgori period bio nakon izlaska iz bolnice, odnosno ona je izašla na svoj drugi rođendan, imala tačno 2 godine i vi mislite kao to je to, izašli smo iz bolnice, međutim tek tada počinje borba u stvari, gdje dolaze posljedice od hemije, gdje se prate svi rezultati, gdje se doziraju lekovi, gdje vi nemate medicinsku sestru tu, nego ako dođe do pogoršanja. Mi smo bili 5 kilometara daleko od bolnice u tom selu. Vozili smo bicikle i to je bio najteži period, taj postbolnički zapravo. A zašto? Šta je tu nosio dan? Dakle, nisi u bolničkoj atmosferi, sa tvojim detetom si... Trebalo bi da bude više muzike, trebalo bi da bude... Šta je nosilo, šta je bila težina u tim danima? Pa, ona je tek tada počela da izgleda bolesno. Dakle, svi ti lekovi su tek počinjali da deluju. Počinjale su da se rade analize i svi parametri kako će da reaguje na sve terapije koje je primala, kako je meni objašnjeno. Sam taj proces transplantacije je kao ona igrica Pac-Man, kada ona mala žuta figura juri loptice i da su njene ćelije zapravo pakmani koje bi trebalo ili ne bi trebalo da pojedu ćelije donora. Sve od toga zavisilo je od tih lekova. Pa bila sam sama nekako kad ste u bolničkoj atmosferi, uvijek je tu neka medicinska sestra koju možete pitati kada dođe do neke promjene, koja je tu da vam kaže tačnu dozu leka. Ovdje je, ja mislim, bilo 11 bočica lekova i mora se dozirati ako je 3 mm u 3.10, ne može da bude 4 mm u 4 popodne. Ja malo sam zakasnila ili nisam ustala na vreme ili nešto slično. Kako se ona ponašala? 2 godine, to je već negdje formirano dete. Da. Pa najnormalnije. Najnormalnije. Bila je na drugom govornom području, bila je uskraćena za tu radost, mislim najnormalnije, bila je uskraćena za tu igru sa vršnjacima, bila je uskraćena za obdanište, za odrastanje u socijalizaciju sa djecom i praktično je ležala, ali najnormalnije u smislu da smo se trudili da ne živimo getoizovano i da ne živimo kao porodica koja ima bolesno dijete sa svim ograničenjima koje smo imali. Šta to znači? Pa imali smo ograničenje u smislu ne smete u autobus, morate držati distancu ljudi, zbog njenog imunog sistema, morate da... Jel ona to shvatala da ne smete pritrčava ni deci, ni ljudima, ni u smislu da... Jel ona imala uopšte ideju o tome da je otuđena? Ne znam. Mislim, ne znam. Mislim, a šta je pitala tada? Dakle, mi obožavamo njene bisere i ceo tvoj profil jeste posvećen njenim biserima koje ona od prve reči ne štedi. Da, ona je prvi put rekla mama na svoj drugi rođendan. I pričala je, ali nije to bilo to kao što priča djeca u tom uzrastu. E, onda kad je propričala, onda je bilo nedavno mi raspravamo sobu, ja ulazim i zatičem haos. I sedam onako na pod i ona prilazi i tapše me po ramenu i kaže bit će sve u redu, sine moj. Sad me zove gospođo, imala je faze gdje me zove Malena Milena po pesmi Zdravka Čolića. Ja sam joj sve vreme pričala, ako je bitno nekome da čuje moju priču koja se nalazi u ovoj situaciji, mislim da je važno razgovarati sa djetetom, to je moje mišljenje. Ja njoj nijednog jednog sekunda nisam tajila, mi smo ne znam gdje i sad kao šuškamo njen tata i ja o tome da ona bolesna, ona tamo sjedi, igra se i kao sve u redu. Ne, to nije bio slučaj, ja sam je pričala sve vreme, prilagođeno njenom uzrastu. Ja sam njoj pričala da ona ima bezobrazne crviće, da se rodila sa bezobraznim nevaljalim crvićima i da mi idemo da ona dobije dobre crviće i da će ti dobri crvići njoj da pomognu da ona ostravi. I onda mi je zamerila zašto sam u knjizi napisala leptirići. Pa kao rekla si mi crvići, ja pišeš tamo leptirići. Jorko, dobro, izvini, u pravu si. Tako da mislim da sam ja tu radila najviše na osnaživanju njene ličnosti. Odnosno, ako to koliko može da se radi sa djetetom u tom uzrastu,
I bilo mi je bitno da ne stvori strah od lekara. U tom trenutku meni je to bilo bitno. Da ne stvori strah od lekara jer je ona sve što je znala bila bolnica. Ko mi si zavidila? Evo sad je to prisustvo mreža, imamo, Bogu hvala, više televizija nego što nam treba. Pojavljaju se ljudi koji predstavljaju da je problem to što kasne sa kreditom, neće ići na letovanje ove godine i onda gledamo i bude nam krivo. Ako ti misliš da je to problem i ako si toliko posrnuo i sekiraš se ili si očajan zbog toga, bi si imala taj osjećaj? Ne. Ne zbog toga što sam znala šta je moj cilj i kako sam znala i umela, sam se borila da ostvarim svoj cilj. I bila sam potpuno svesna da ja nisam u koži nekog čoveka kome je najveći problem u životu kredit u tom trenutku, ali da nije ni on u moje koži. I da je jako teško prihvatiti različitosti, a opet svakome jeste njegov problem najveći de facto i mi tu ne znam koliko možemo da promenimo. Ja sada iz ove perspektive 8 godina kasnije mogu da kažem da prvi put smem da i sebi i tebi da kažem da je važno da takvo iskustvo u životu pretočiš vremenom i borbom i čime god hoćete u moment gdje ti kažeš ja sam zahvalan na tome što mi se dogodilo. Umjesto ljut sam... A da nije malo to previsoko? Pa nije previsoko zato što ne znam je li previsoko, ali to iskustvo je moja najveća škola koju sam imala. E onda pozicija u kojoj smo sada čini nas srećnom porodicom u smislu sve se drugo da rešiti, samo da smo živi i zdravi. Sve se drugo da rešiti. Čikagojko, vi ste izlaskom iz logora, vi treba da postanete deo kolektiva. Vi treba da postanete deo naroda koji je ceo žrtva. Nije ovo priča kao Milenina. Vi ste deo naroda koji je u tom periodu stradao. I po svojoj logici, taj isti narod je trebao vama da obezbedi školu, zanat, posao. Kako ste vi uspeli da dođete do prvog posla, do prvog krova nad glavom? Pa moram prvo da shvatite da to ratno vreme. Ja sam došao u Beograd krajem 1942. Znači kraj, ratno vreme. Srbija je puna izbjeglica. 350.000 ljudi je došlo iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. I 8-9.000 Slovenaca. Srpski seljak, gde mogu da preživi? Ne mogu da preživi u Beogradu. Sve to bilo po selima. Srpski seljak je sve to prehranio. Jeste. Jeste. A gde ste vi bili smešteni kada ste došli u Beograd? Evo, kažem, pričao sam... To je taj rođak u tom podrumu, jel? U jednom podrumu, tu sam bio jedno 20 dana. I posle toga sam otišao. Stric mi je bio u Severnom Banatu. Pa sam otišao kod njega. On je iznajmio tamo jednu sobu u selu. Ostavić je to selo zove, to je gore na severu Banata. I tu sam bio, nisam bio ni jednu noć prespavao, na stanici, željeničkoj stanici, sačekaju me stric i dvoje nepoznatih ljudi. Ti nepoznati ljudi su bili meštani tog sela, u stvari on je bio mornar, pa je radio kod francuskog parobrodarskog društva koji je plovio Dunavom, pa su ga Nemci kao, imao je duplo državljanstvo i francusko i srpsko i jugoslovensko, pa su ga Nemci zarobili, brod mu zarobili, pošto je bila Dunavska plovidba, a on pošto imao i jugoslovensko državljanstvo, njega pusti. To je bilo 39. kraja 39. I on je došao u to selo i oni su bili bračni par bez dece. I još na stanici sam ja njih video prvi put u životu, došli smo do... Koliko ste imali godina tad? Pa, 8 godina, 7 godina, 8 godina. I tako mali putujete s kraja na kraj, tražite strica, živite u podrumu. Je li taj par hteo da vas usvoji? I taj čovjek me i usvojio. Nisam jednu noć prispavao kod strica, otišao sam u tu kuću. Jeste se prepali? To su nepoznati ljudi.
Ma gde da se prepremim? Ja sam jedva sačekao, ja po 10 dana nisam ništa jeo, recimo. Kad smo došli kod strica, tamo ta žena, ona je bila isto u logoru. Bila sa mnom u logoru Strina. I deca su je bila u logoru, jedan deo u Jastrebarsu gde sam ja bio, drugi u Staroj Gradiški. A pošto je stric ovde se zaposlio, bilo neko preduzeće, nemačko preduzeće TOT se zvalo. Oni su raščišćavali ruševine ovde u Beogradu, on se zaposli tamo kao tesar. I ovaj zamoli sekretaricu tog preduzeća, Nemica bila, on znao nešto malo nemački i on ispričao kako ima deca u logoru. Kaže, kako Nemica pita kako deca pa u logoru? Pa kaže, tako, pa koliko ima? Ono petoro, dvoje njegovih, dvoje drugo strica i mene. Petor deca. I on dobije taj Ausweis od Nemaca, tako da bi ja izašao iz logora i da nisu partizani oslobodili. Međutim, zamislite kakva sreća. Tog dana partizani oslobađaju logor i moj stric dolazi u logor, u Jastrebarsku, po nas. Eto. To jeste sreće. Pa, ja sam imao... Taj par koji vas je usvojio. I kod njih sam ovaj, celo vreme rata bio. Bili su mi bolji od roditelja. Bolji od roditelja. Čemu ste se tad najviše radovali, Čika Gojko? Je li to bila hrana? Ba nije. Nego? Hrana je bila izmredna. Banat je bio pod nemačkom okupacijonom zonom i seljaci su bolje živjeli za vreme rata nego odmah posle rata. To verujete? Toliko. E pa to ne znate, ali ne znaju mnogi. Mnogi ne znaju da niste mogli u slobodnoj prodaji posle rata 7 godina da kupite hleb u prodavnici. Tek 1952. ste mogli da kupite hleb. Bili su bonovi, tačkice. Tačkice su bile za prehrambene proizvode. Dobiješ 250 grama hleba na dan i dete, pošalješ dete pojede usput hleba. Usput, vrati se bez hleba. Odeš bez hleba. To je bilo 7 godina. To niko ne zna, jel te? Znate, jeste znali ne, mi za to? Ne. Eto vide se. 7 godina, nije to godinu dana. Bi pa bila kolektivizacija, znate. Pa sve oterali ljude u zemljoradničke zadruge i postave za upravnika zadruga, recimo čoveka koji nikad nije se bavio poljoprivredom. I onda možete zamislite kako je to funkcionisalo. Vjerujte mi, Čika Gojko, da mogu da zamislim. Zašto ste uopšte otišli od tih ljudi? Koliko ste dugo bili sa njima? Bio sam do 46. Sam završio osnovnu školu. Pa sam 48. i 9. otišao u internat, u Sentu, pošto nije bilo viših razreda tu u osnovne škole u Ostojiću. Bilo 5 razreda. Sam otišao u Sentu, u internat. I posle toga opet u internat u Pančevu, u Beogradu i tako. Ajmo onda ovako. Dajte da pričamo o kolektivu. Ovo pojedinačna priča ništa ne vredi. Sad mi recite, nemojte da mislite da ništa ne vredi. Ja baš mislim da je to dragoceno. Pa vidite i sami vaša sapatnica Jelena po kojoj je napisana Dara iz Jasenovca. Iz njene lične priče je mnogo više koristi nego iz bilo kog predavanja koje mi pokušavamo kroz ove emisije da objasnimo. Znam, ali ko će da zapamti ovu moju priču? Ja mislim svako ko je čuo da je nikad neće zaboraviti. A vi, Čika Gojko, vi mislite da ovo ljudi čuju pa zaborave? Pa zaborave da vam. Nemojte, molim vas. Zato se dešava da vozač ne zna šta je bilo ovde, koja je zemlja bila ovde. Ovde u Zemunu, gde je ovaj studio, gde mi sada sedimo. Bila je NDH. I tu je u blizini vašoj ubijeno 8000 ljudi koji su sahranjeni na starom Bežanijskom groblju, Bećanovića Rupi. 8000 ljudi. Da li to i jedan Zemunaca zna? Retko koji zna. Ja sam razgovarao sa ženom koja je vodi ovog groblja. Nema nikako obeleži, ima spomenčić koji su sami ljudi napravili tamo. Za 8000 ljudi. Za 8000 ljudi. Pa ovde, jer vi znate da je 43. godine. Ovde most. Na koji most mislite? U Beogradu? U Beogradu, da. Dobro. Branko most. Dobro. Ispod Branko most. Niste mogli čamcem da prevezete Savu od leševa, ljudskih leševa koje su došli iz Jasenovca. Da li ste znali za to? Jes.
Jeste. Vi ste znali. A znate, da li ste vi znali? Niste znali. Pa ne zna niko. Gotovo znala niko ne zna. Znala sam da su išli sa ovom našoj. To sam znala tokom rata. I Nemci su, Nemci su minirali to da bi napravili plovidbeni put. Čamcem nisam mogla leševa. 10.000 leševa. Da li to znaju Beograđani? Ne znaju. 90% ne zna. Gledajte, možete, ja se samo nadam da neko sada ovo gleda ko živi u Beogradu na vodi, jer tu se napravio taj čep o kome vi pričate. Kada zaista kroz Savu od leševa, srpskih leševa, nije moglo da se prođe i to je zaista kilometar i dva kilometara pre današnjeg Brankovog mosta, zaista na mjestu gdje je Beograd na vodi. I sada kad Srbi prebrojavaju leševe, oni uopšte ne prebrojavaju, kad prebrojavaju Jasenovac. Jeste. Kad prebrojavaju Jasenovac, oni traže po imenu i prezimenu ko je evidentiran da je ubijen u Jasenovcu. A koliko je ubijeno tih? Pa nije ni 20% evidentirano. Ubijeno je ili pre Jasenovca, ili posle. Ili pored Jasenovca, ili ovom i onom. Tako da ovaj... Ili, recimo, slali su u Norvešku. Znate da je 1500 iz Jasenovca ljudi ubijeno, odnosno od gladi su umrli. U Norveškoj. Ja imam prijatelja iz Norveške koji je napisao i knjige, snimili film, ali to ovdje mi uopšte ne pominjemo, niti znamo. Kao da je ovdje manje bitno. Jeste. Pa i nije bitno nikoga ovdje. Šta njega u solitara briga? Njega je briga kako da preživi. Ajmo sad o parama ovako. Najveća imena u svemu, u životu, u nauci, u književnosti, u umetnosti, u svemu, su uglavnom proistekle iz ovoga o čemu priča gospodin Gojko ili iz ovakvih muka o kojima priča naša Milena. I Ljubiša Samardžić je jedan od njih. Ovo je samo jedan moment u kome on govori šta to izlazi iz te materijalne bede i iz čega rastu najveći ljudi. Ajme čujemo Ljubišu Samardžića pokojnog pa da nastavimo razgovor. Sirotinja nije najteža stvar u životu. Naprotiv, ona je pokretačka. Ona je u meni pokrenula, verujte mi, takvu energiju da sam ja kao dete počeo da osvajam život, počeo sam u stvari da grabim i gradim. Grabeći iz nauke, odnosno iz škole, dolazeći u Beogradu, upisujući akademiju, ja sam već na trećoj godini dobio glavne svoje glumačke zadatke, ali na prvoj godini sam dobio stipendiju Atelija 212, baš od Bojana Stupice. Nema veće sreće za čoveka koji dolazi iz okrilja nemaštine, ali ima velike sreće da sam ipak kročio i ušao tamo gdje su moji snovi se zaustavili. Doktorka je rekla, prazan novčanik, prazan stomak i ranjeno srce. Odatle kreću velike stvari. E sad, pare su mnogo bitne. Ja ne znam koliko mogu da utiču, znam koliko mogu da upropaste čoveka i da ga dovedu i da rasture porodicu, i da rasture brak, i da neko i nervno i duhovno posrne, odustane i tako dalje. Kad bi mu dali pare, ja mislim da bi izlečili 70% naših ljudi. A evo vi me demantujte. Imala sam emisiju u kojima su govorili o tome kako i bogati plaču, kako ti problemi o kojima mi pričamo ne obilaze bogati i da to ne čini razliku. Evo vi mi pomozite, imate dovoljno veliku praksu. Da li kroz ove probleme lakše prolaze ljudi sa puno para? Pa oni njima samo olakšavaju određene stvari. Olakšat će im to da mogu da plate od, eto, na primjer, odlazak ili na psihoterapiju ili da priušte neke druge stvari koje čovjek koji nema finansije ne može, ali što se tiče patnje, ne. Patnje i bola, ne. To njima ne olakšava i isto tako prolaze kao neko ko nema novac. A koliko nam dodaje na problem to što nam je prazan novčanik i prazan stomak? On vas, stvarno ovo što je rekao, naravno da jeste, ali on vas tera da se vi borite i da idete dalje. A nama je doktorka malo muka da nas bilo šta više tera. Pa naravno da jeste. Mi smo, da kažem, ovako podneblji. Baš i što sam rekla, kad sam ja bila na ovom kongresu, kad sam se zapitala koliko sam ja ratova živela u odnosu na nekog koja je došla, ne znam, iz Holandije ili iz Belgije ili iz Švajcarske. I mi jesmo područje gde stvarno malo nešto se desi ili neki rat ili nemate mira. I naravno da su se ljudi umorili. Velika je bila fluktuacija, dosta ljudi je izbjeglo i oni su doneli sa sobom i te određene, da kažem, svoje brige, probleme, što je i logično, i jesu se umorili. I stvarno ovoliko dugo traje
Određena vrsta, znate, mi živimo u određenoj vrsti neizvesnosti. U 100% neizvesnosti. Ali to znači da živite u strahu. I to je tačno. I to je onda mnogo teško. Znači, to je mnogo teško živjeti u strahu, a pogotovo je teško kada nemate strah i tugu da podelite sa nekim. I obično kada su ljudi u velikom strahu i kada je u pitanju velika tuga, usled, da kažem, gubitka ili nečeg drugog, ljudi su sami. I bitno je da je dele. To je najvažnije. To je bitno da je dele. A kada to traje decenijama, to je mnogo teško i to je onda na jednom, da kažem, kolektivnom nivou. Mi imamo i transgeneracijski, znači imamo dosta porodica koji su, da kada krenemo ovako od balkanskih ratova, prvi, drugi svjetski rat, dosta gubitaka u porodici, pogotovo sa muške strane. Čemu si se radovala? Dok je trajao proces. Da. Pa radovala sam se malim stvarima. Šta je to? Dakle, svi kažu male stvari, male stvari. Šta je to? Dakle, nekad to stvarno jeste crkut ptica. Nekad je to da više stane ta njihova kiša. A nije bilo crkuta ptica, bile su vrane. Vrane, jel? Mnogo vrana je bilo. Pa bila je ta jedna terasa na kojoj sam ja sedela uveče. Posle teškog dana, svaki dan je bio težak. I preko puta je bila radnja koja se zove Iskrica sreće, Spark of Happiness, i bila je sva šarena, jer je taj bračni par koji je živeo i otvorio radnju, oni su prodavali to što su ispleli i pleli su po vazdan i onda radnja je bila sva onako šarena. Ja sam razmišljala pa kao u svom tom civilu, misleći na klimu i na tu kišu, ta radnja onako šljašti i Iskrica sreće. I onda sam tako počela razmišljati šta je danas bila Iskrica sreće. Aha, to je bila Iskrica sreće. Neki razgovor u prolazu. Već smo počeli da izlazimo, da pričamo. Pa nađete kuvara iz Makedonije, kako sedim ispred bolnice i kuvar iz Makedonije i kuvarica iz Bosne. I ne znaju da sam ja iz Srbije i ogovaraju treću koleginicu. I pričaju i pričaju. Ja ih pustim, pijem kafu i onda sedim do 20 minuta i slušam ih kako govaraju, ali onako potpuno benigno. I krećem i kažem, ćao, vidimo se, doviđenja. I oni, kao, pa slušala je ovo. I onda tu se nasmejem i to je ta Iskrica sreće. Glupost, ali nešto za što morate slušati. Nešto što je mnogo veće od toga, mada mi se sviđa to. Nešto što je mnogo veće od toga, a da se ja sećam iz tvog rada, je prva šnala na Lucijinoj prvoj kosi. To je neka kao prva frizurica bila. I tada sam pomislila, ok, sad je gotovo, sad odavde kreće na bolje. U kom momentu si ti shvatila odavde kreće na bolje i da je počela prava životna radost? Ali pre toga te molim, ti si napravila nešto što nije retko koji Srbin radi. Napustila si inostranstvo, razvijeno društvo, neuporedivo veći standard. Uhvatila si to svoje dete i dovela ga na jednu planinu. Odakle ti hrabrosti, odakle ti ideja da to uradiš, a mogla si da biraš? Mogla si da biraš Amsterdam, Beograd u krajnjem slučaju. Sve si preskočila, a mi smo te čekali, očekivali smo da je to logičan put. Nisam rekla gledaocima, ali treba da zna. Kad kažem pratila njen rad, tu su i priče koje treba da otkupi i Hollywood i da svrsta u svoje scenarije za svoje filmove. Mi smo gledali samo tebe što dalje i dalje odavde, međutim ti hvataš svoje dete i vraćaš u jedno srpsko planinsko mesto. Odluke u životu svako od nas donosi u skladu sa onim što osjeća, u skladu sa okolnostima i sa čim god hoćete. Moja odluka u tom trenutku je bila da se vratimo u Srbiju. Zašto? Zato što je procena negde bila da će... prvenstveno, kada sam razmišljala o tome, jeste da će moje dete dobiti u svom rodnom gradu nešto što se zove ljubav i toplina. I ja tada, kada donosim tu odluku, mislim, to je jako bitno za Lucijino ozdravljenje i za njen razvoj. To je ono što kao majka u tom trenutku mislim kada donosim tu odluku. To je prva stvar, dakle, moje dete. Druga stvar je bila što mi je na neki način bio potreban taj simbolički moment pobede, odnosno povratak sa tog lečenja sa njom u naručju.
Kako si izabrala datum? Jesi sam nametnuo? Sam se nametnuo. Ko te sad izabrala? Tata. Koga si najviše želela da vidiš, a da nije baš tata i mama? Pa baš mama i tata. Onda si ti bila dete i vratila se tome da si i ti nečije dete. Da. Tada čovjek shvati da se mesta razlikuju i po mirisu. Ljudi malo razmišljaju o mirisima, dok se ne ocele. Pa se vrate, pa ih miris negde. Miris i šta još je ono čega si bila željna da si shvatila sad smo kući, sad će biti bolje? Pa bila sam željna maternjeg jezika. Aha. Mislim, ja u novinarstvu sam toliko godina i pišem i slušam ljude kada pričaju, nedostajem. Iako engleski govorim solidno, nedostajao mi je maternji jezik. To. Nedostajalo mi je brdo. Brdo? Brdo, planina mi je nedostajala, pa sam onda odlazila na neko brdašce gdje su bile ljuljaške i onda smo se kotrljale na sve, onako uhvatim je, stavim je na grudi pa se kotrljamo sa tog brda na to nam je bila igra neka. To mi je nedostajalo. Htjela sam samo digresiju jednu naprijed u vezi sa pitanjem za doktorku koje si imala. Ajde da podelim sada to vrijeme provedeno tamo na dva dela. Da kažem da sam u tom jednom delu ja se osjećala lošije, iako su uslovi za život bili mnogo bolji. U tom drugom delu, kada sam vidjela da je dijete bolje, da je prošao taj kritičan period za njen život, kada su parametri i te brojke pokazivale to što smo čekali da pokažu mjesecima, živjeli smo u dosta lošijim uslovima, ali sam se ja osjećala neuporedivo bolje. Tako da ne znam koliko to veze ima sa tim. I sada se osjećam dobro u gradu u kome živim. To je provincija. Pričali smo o provinciji, od toga smo krenuli i pustili smo snimak na kome naš proslavljeni odbojkaš priča o provinciji. Ja sam neko ko iz provincije, imate, razmišljala sam, kada si pomenula i Beograd, možda je Beograd za mene sada lepša je. Ili tlo koje bi mi dalo više mogućnosti za posao, recimo, ili ako hoćete za socijalni život, ili moja generacija, ljudi koji su imali nešto da ponude, koji su se obrazovali, uglavnom su odlazili iz Užica i tu su ili u Beogradu ili u Americi. Ja sve naopak. Ali je dobro. Dobro je zato što znam za šta sam se borila i ja sam se za to izborila da moja ćerka bude zdrava, da ide u školu. Nisam očekivala peticu iz matematike, da je srpski, pa i da kažemo, ali ovaj, eto. Nije lako. Taj put ima još nekoliko fragmenata koji nisu laki. Dakle, sve nas u životu prati i to da moraš i da radiš, i da zaradiš, i da se izlečiš, i da zato stasaš. A vremena su takve da najčešće ne radimo ono što je... Ja sam to objašnjavala više puta svojim prijateljicama. Ne moraš da voliš posao, moraju da se plate računi, moraš da odgajaš dete, ne smeš da posrneš. Ali ne nalazim prave reči. Zato mi je ovo što vi govorite možda negde dragoceno. Čini mi se da maltretiram i da te ljude vucaram. I zato mi je dragoceno i što ste vi ovdje. Prvi posao i prvi zarađeni dinar, Čika Gojko. To je sada već pobjeda nad životom. To je već dokaz da ste živi i da radite. Kada ste dobili prvu šansu da... I da li ste imali i tu bar privilegiju da kao dete logoraš... Imao sam privilegiju. Ja sam... Odmah dok sam izašao iz škole, na Kapiju su čekali, ja sam radio u institutu za istraživanje nuklearnih sirovina. I kao tehničar, geološki tehničar, nije bilo odgovarajuće struke u celoj Jugoslaviji, nije bilo geologije. Nas je na Kapiji čekao direktor tog instituta i odmah smo se zaposlili. Ja sam imao 18 godina. E, su oni znali da ste vi dete logoraš, jeste imali neku tu privilegiju? Je li to nešto značilo uopšte u to vrijeme? Mi sad u vas gledamo kao u čudo. Pa jeste značilo. Značilo je zato što je tada je bila planska raspodela kadrova. I vi završite fakultet, ne znam, taj smer. On kaže, ti ideš za Ljubljanu.
ti za Crnu Goru, yes, ti u Makedoniju, yes, i tako dalje. I moji drugari bili su raspoređeni po, pošto nije bilo stručnjaka, bili po svim republičkim centrima. Znači Ljubljana, Titograd se tada zvao, yes, Podgorica, Sarajevo, Zagreb, Skoplje, Beograd. E, ja sam imao tu privilegiju da sam dobio Beograd. Jeste dobili smeštaj tada? Dobio sam smeštaj, u baraci smo jednoj. Da su vam, Čikagojko, sad malo da podignemo na, na onaj drugi nivo ovog razgovora. Da su vam rekli da ste, da ste raspoređeni u Zagreb. Da li bi pristali, da li bi vas to bolelo? To je jedan deo koji... Ne bi, ne bi. A dobro, ali ste... Teo sam da kažem, bolelo, ne bi otišao u Zagreb. E, pa to? Ne bi otišao ni po koju cenu. Čak ni tada? Ni tada. Zato što se politika, gotovo, ja sam sasvim, malo pre sam rekao, da je ovdje ubijeno 5000 ljudi u Beogradu, za to vreme ustaše u Zagrebu 200. Navodno, oni su svi pobegli. Zločinci su pobegli i jesu pobegli. Ali da idete u grad gde verovatno žive, gde žive ljudi, među kojima i neko ko je vama ubio majku na vaše oči i tako dalje, na to pa ne bi pristali. Pa nisu takvi, takvi su pobegli, takvi su pobegli. To su bili zločinci koji su registrovani. Najveći je deo, dobar deo izmakao, pogotovo ovaj, iz sela. Nije se znalo koje jedinici pripadao i tako dalje. Tako da, a i Tito je uzimao je Tuđmana. Tito ga preveo u partizane. On je bio tobož u domobranima. Domobrani su, to je bila regularna vojska Hrvatske. Ustaše su bili kao dobrovoljci. I kao oni su manji koljači od ovih Ustaša. Manje zlo, jel? Tito dovodi ovoga za generala. On je oformio i tim partizan. Tuđman. Znam i to. Eto, vidite. Ja mogu i nekako i da prihvatim i da shvatim ono što mi nije jasno, kako onda, su to... Odakle, a šta izvlačite zaključak? Kako je Tito da bi birao kadar? Kako? Pa jasno kao dan. Vi ste nas naveli na to. Vi ste nas naveli da sami to zaključimo. I glavna borba je bila protiv četnika. Tito dolazi u Beograd, umjesto da se spusti samo 20 km preko Save, da pređe dole, da brani taj srpski narod, da većinski narod, 80% je bilo Srba na Kordunu, Lici i Baniji. 80%. U zapadnoj Slavoniji, isto tako. Najmanje Hrvata bilo u tim krajevima. Čikagojko, kako ste se vi ohrabrili da vi napravite porodicu? Nekome fali majka ceo život. Ovo što se vama desilo, neko bi digao ruke, ne bi nikad imao dovoljno hrabrosti da sam napravi porodicu. Pa... Pravo da vam kažem, supruga je insistirala. Znači, ljubav je spasila Gojka. Jeste, ljubav, da. Imao sam divnu suprugu. Doduše, umrla je, ima već evo 24. godina. Rano je umrla. I onda ste vi bili u prilici da objašnjavate deci šta znači ostati bez majke. Jer su bar u kući razumeli, shvatali sa kakvim čovjekom imaju posao. Pa znate kako je, pa... Delimično. Znate, ja sam bio teren, ja sam obišao pola sveta, celu Jugoslaviju i pola sveta, znate. Pa sam ja retko bio kod kuće i to je utjecalo i na malo i na vaspitanje porodice, znate, kad nema. I kad sam ovdje u Jugoslaviji, ja sam onda po terenima, kažem od Slovenije do, ja sam istraživao i Uran, recimo u Sloveniji. A ste bili srećni? Kada ste bili najsrećniji? Pa bio sam srećan što sam stekao porodicu, imao sam divan brak i deca su bila dobra. I tako, i uživao sam u poslu. A jeste im pričali? Jeste ikada ikome pričali o logoru? Redko sam pričao. A jeste sretali decu koja su bila u logoru sa vama? Jeste probali da se nađete međusobno? Pa nisam imao prilike. Nisam imao prilike, zato posle škole ja sam, kažem, bio stalnom na terenima ili Jugoslavije ili u inostranstvu. Ja sam u Turskoj proveo 4 godine. Ja govorim turski, dobro. U Libiji 3 godine, onda povremeno bio u Egiptu. Uhvatili ste taj lep deo života u SFRJ i sve što je to vreme nosilo.
Moram da vas pitam, čega ste se Čikagojko vi plašili? Mi se sad bojimo da ostanemo bez posla, da će da skoči kamata na kredit, bojimo se da se ocelimo, pa, bojimo se. Čega se boji neko kome je stradala i majka i brat? Znate ko se boji? Ko se boji? Boji se onaj koji je naučio lagodnom životu. Znate. A mi smo se mnogo čega bojali. Ja kad nisam imao, recimo, po 10 dana šta da jedem, po 10 dana, ne jedan dan, nego 10 dana, pa kad dobijem parče hleba, ja zadovoljen. Pa kad su mi spalili kuću, pa ubili sve roditelje, pa odem na Petrovu goru u šumi u rano proleće, znači mart, april, maj, u šumi. Hiljade ljudi na Petrovoj gori. Odakle hrana? Nema ničega. Žir smo kupili, kad odem, moj brat, pokojnik koji je umro pre 10 godina, otišli su, probiju kroz dva obruča ustaša koji su okružili Petrovu goru i donese u Nedeljima dve repe. U Nedeljima dve repe. U martu mesecu. To mi je bila zadnja hrana posle 10 dana. Kad smo se doveli u logor. A kad sam došao do Kolibe, pa to je bio raj. Brat ne napravio pored spaljene kuće, napravio kolibu od pruća, dole smo prostrli ovaj suvo lišće. To je za mene bio raj. Zato što smo na Petrovoj gori suda su ne ganjali, klali, ubijali. I kad sam došao tu, ja mislim da je tu, to je sad raj bio. Ali nisam drugo proživio. Posle 15 dana ustaše nas pronađuše i oteraše u logor. Šta vas je u životu posle logora prepalo? Jeste se ičega ikada prepali posle svega toga? Poretko sam se plašio. Ja sam traume imao takve. Ja sam celo vreme rata sanjao da me kolju ustaše. Kad ste prestali to da sanjate? Pa negde posle rata. Ali ste prestali to da sanjate? Da, kad sam otišao u internet, onda malo tamo društvo, znate. Mi se i sada družimo, koji od 64 ostalo nas je 6. sedmoro živih. I sada se družimo. Svakog meseca nalazimo se u kafani. Svaka čast. Da. Nego dajte mi da mi pričamo o kolektivu, da ovi Hrvati čuju šta su radili. Nemojte me odvlačiti ove teme. A čekajte, zar ne mislite da je vaš život nešto što su Hrvati radili? Zašto vi, evo ja ću vam ponovo reći, po gospođe Jeleni je napisana Dara iz Jasenovca, nikad se Hrvati nisu tako uznemirili kao kad se taj film pojavio. Pa zato što se prvi put pojavio, a da se javio svakog dana Hrvati bi drugačije razmišljali. Oni su genocidna nacija koji sve su nas uništili. Mi smo nekad bili trećinu stanovništva smo sačinjavali. Sad na mom kordunu od 90.000, sad je ostala 1.000 ljudi, manje od 1.000 ljudi. Pa znate koji je to genocid? To Hrvati ne znaju, a to su prazni prostori. Prazni prostori. Niko ne živi. I mi kad smo se naseljavali, isto su bili prazni prostori. Kažem, mi smo došli opancima na njihovu zemlju. A njih nigde nije bilo. Znate šta, Čikagojko? Čuju oni vas. Čuju i vole ovu emisiju, moram da vam kažem. I ako neko ima prava... Zato im treba pričati, da znaju šta su radili. Ako neko ima prava da takve stvari izgovori i da o tome priča, ja vama ne mogu ništa da kažem. Dakle, vi ste, ja govorim i dalje, dakle, vašim gostovanjem, jednim filmom i tako dalje, otvara se i ta priča. Ja vas zamolio da jednu emisiju, moj drugar je napravio kartu ustaškog genocida nad Srbima. Mora odvojena emisija Čikagojko. Molim? Mora odvojena emisija za to Čikagojko. Da, odvojena, možda i dve. To je jedina mapirana karta gde imaju svi na karti naneti svi veći zločini. Ajmo ovako. I tako je 2400 veći zločina. Pa 47 koncentracionih sabirnih logora. Napravit ćemo mi, ja vama obećavam. Moramo malo da se vratimo i ovoj veri. Par puta smo je pomenuli, ali nismo dovoljno pričali o tome. Zanima me, deca kad su mala, oni posebno vole kad zažmure, kad se boje i tako dalje. Misle ili na mamu ili na Bog. Mole ili mamu ili Bog. Tako je, kad su u nevolji, da.
A posle toga je naišao taj period gde se na Boga zaboravilo, ali ne u takvim situacijama i tada se Bog zvao. Vraćamo se, i to ne malo, vraćamo se masovno i toj i religiji na svoj izvoran način. I kroz to smo napokon počeli da tumačimo i da primamo savete i o drugim stvarima. Još jedan od uzroka koje je doktorka pomenula jeste i ta odbačenost Milena u svojoj izolaciji, logoroš u svojoj izolaciji, ali ima i ta treća, i stigmatizacija i podela društva po milijardu osnova. Jedan otac, monah u stvari, Arsenije, govori o tome. Ajmo da poslušamo Arsenije pa da nastavimo u tom pravcu. Tri poruke su koje Jasenovac šalje. Prva poruka da ostanemo vjerni, pravoslavnoj vjeri, i da je nipošto ne podcijenimo i ne damo. Druga poruka koju Jasenovac šalje da sačuvamo srpski. Jel te neko nije prihvatio? Odlično. Odlično, znači niste jedno za drugo. Jel te neko prihvatio sa svom tvojom iskrenošću? E, odlično. E, to je prava veza. To je pravi kontakt. Jel te prihvatio neko kakav si? Voli te. To je prava ljubav. Sa svim tvojim slabostima, svim tvojim manama. Znači, jesu tu mreže, ajde neka su, nećemo, ne možemo. Onda da budemo iskreni. I tu nikada nećemo postraniti. Ne možemo da bežimo od toga da kad smo depresivni i tako dalje, postoji deo društva koji beži. Situacije u kojoj ostajete bez para, bez posla, bez kuće, ljudi ostaju bez krova nad glavom, su situacije za koje sam narod kaže tek sad vidim ko su mi prijatelji. I onda smo obično nezadovoljni sa onim šta nam je ostalo. Troje, ali smo patimo za onih troje što su nam okrenuli leđa ili nas to prejako boli. Ali uvek nam ostane ta rana. Ja ste primetili i kad se ljudi sretnu u gradu, ta neprijatnost traje predugo. Koliko treba da se oslanjamo i vezujemo za drugi ljude. Evo, celu emisiju pričamo kako treba podrška davati, primati i tako dalje, a izvezivanje ljudi međusobno to često ne izađe na dobro. Pa, nažalost, kada su neke teške situacije, mi onda stvarno vidimo ko nam je pravi iskren prijatelj. I uvijek to ostane mali broj ljudi. Ali dobro je da ih imamo u životu i da naučimo ko nas je, baš ovako kako je rekao monah, ko nas je prihvatio onakve kakvi jesmo, i sa parama i bez para, ili onako kako mi izgledamo. I nadrndane i povučene i vesele. Jeste. I to je vrlo bitno. Ja bih naglasila, to se osjeti i u terapijskom procesu između klijenta i terapeuta, gdje klijent odlično osjeti da li ga je terapeut prihvatio sa onom pričom i sa onom njegovom sudbinom sa kojom on dolazi. To je veoma bitno. Čikagojko je prvi period tog poslologora, sam je rekao, tog početka života i tako dalje, doživio internatu sa tim društvom s kojim se viđa i dan danas. Je stvarno to društvo toliko, Milena kaže, bila sam u tuđoj zemlji, nedostajala mi je. Je li to stvarno toliko važno? Jer imamo ljude koji su stvarno sami sebi dovoljni. Pa mi imamo, ali bitno nam je da imamo i društvo. Mi smo jednostavno po rođenju i društvo socijalno biće. Ali ja bih naglasila, evo već godinama koliko radim sa ljudima i ono što me svaki dan sve više i više uverava jeste da određeni ljudi stvarno donose, da kažem, dobru energiju i svetlost. I apsolutno ova emisija je za mene simbolična, pogotovo zbog male Lucije, koja je baš donela svetlost nama ovde, ali i svima u svom okruženju. Daj Bože svima, dakle možete da pratite Lena Mi na mrežama, uživancija je sa tom malom, kad nije moja muka. Jeste. Da je vas pitao, ali takvi ljudi su bitni u našem životu i nađu se. Stvarno se nađu da u momentu kada nam je teško, da nam pomognu. Pomaže mnogo. Dakle, mi dosta pričamo o bolestima i o bolesnoj deci. Malo kada pričamo o onima koji su uspjeli da ozdrave i o tim ljudima. Dakle, kraj postoji. Jesi pomislila nekada da nema kraja? Jesi pomislila neće biti bolje od ovog? Moraš da razumeš i nas koji nekada za neke stvari dignemo ruki. Apsolutno ne. Apsolutno ne. Bilo je dana kada sam ja padala, ali da sam gubila veru, apsolutno ne.
bila si sigurna da će da se sve završiti kako treba. Ali, pretpostavljam da si se ipak plašila. Naravno da sam se plašila, naravno da jesam. Jesi prestala da se plašiš? Konačno, jes. Konačno. Osim onog elementarnog straha koji se rađa, kad se majka rađa, taj strah koji sve majke imaju za svoje dete, da li to strah ili briga, u svakom trenutku postoji, bez obzira. Ja ne znam kako izgleda roditi zdravo dete. Ja to ne znam. Bio je strah koji je da li racionalan, da li iracionalan. Znači, kada ti kažu tako nešto, ono što, da ne filozofiramo sad posle ručka mnogo, ali niko nema od nas garanciju za sutra. E, ja sam to dobila na papiru da nemam garanciju za sutra i za dete. E, onda je to malo nezgodna pozicija iz koje se budiš svako jutro. Ali kad pogledaš, niko od nas je nema. I da smo najzdraviji na svetu i da smo najuspešniji na svetu i kako god hoćete, mi nemamo granice. Odnela si tamo sa sobom dozu, ja ću reći, srpskog inata i sećam se i tog trenutka kada je Lucija potrčala u parku za nekom decom. To je taj bes koji čini naš narod. Kada si se ti obratila svim lekarima koji nisu davali prognoze da će ona da trči ili kome već sve, i objasnila da ti danas moraš da paziš dok Lucija trči za drugom decom u parku. To je jedan od najveselijih tvojih postova pisanja na koje sam ja najviše plakala. Jer nisam razmišljala do tada da si recimo bila izolovana od tog straha da je dete u parku i da treba da vodiš računa da li će da padne. Jer se sećaš ti dana kada je ona potrčala i kome si htjela da pošalješ snimak na kom Lucija trči? Sjećam se. Sjećam se i mirenja. Kako da objasnim to? Ja sam se pomirila sa tim da ona neće hodati. Ja sam to morala da prihvatim, ali sam verovala da možda može da se desi da hoće. Ona je prohodala pre odlaska na izlečenje. Prohodala je tačno 18 mjeseci, što je po pedijatrima, koliko ja znam, taj neki rok gdje bi dijete trebalo da prohoda. Gledala sam porodice koje, to je ono, ja mislim da ta priča isto bila Tolstojeva, ono, da sve srećne porodice liče jedna na drugu i ja sam tu napravila tu obrnutu piramidu, kako se to zove u novinarstvu, gdje je jedna od srećnih porodica koje sam ja videla tu, mama i tato sa dvoje djece, oboje su u invalidskim kolicima. A moje dete je potrčalo. I oni se smeju sve vreme i uživaju, igraju sa tabu igre. Ja nisam znala tu igru. Pa su oni, gledala sam kako se oni igraju te bu igre, pa sam naučila. Presrećna porodica. Oni ne znaju za drugo. I ta deca ne znaju kako izgleda hodati, kako izgleda trčati. I tako lica su ono kako su oni naučili da žive na početku. I njima ne manjka sreće u životu. Sada kada neko tebi dođe i poželi se na nekoj kafi ili na nekom izlasku da je u nekom pahlu od života i krene da nabraja nešto što je daleko ispod ovoga što si ti proživjela, ali mu se smeješ u lice? Ne. Zašto? Pa biram s kim pijem kafu. Kako te žene gledaju kada pričaš ovo? Zavisi. Zavisi. Ajde vremenom, mala je sredina i onda... Dugo nisam ja ni smela da pričam o ovome. Postojao je strah i kada smo se vratili da li je to baš tako ili nije. Ali onda te neki ljudi pitaju direktno, neki te pitaju iz okola, negde primetiš poglede, negde primetiš, negde osjetiš da te gledaju i da ućute kada uđeš u prostoriju, na primjer, i to sam imala. Ja se trudim da kome pita za savjet da mu ga dam. Ali u smislu zahvalnosti za to što sam prošla i imam 37 godina, u decembru punim 38, negde više cenim svoje vreme. Neću baš da pijem kafu sa svakim, neću baš šta imam da se smijem nekome u lice. Živimo u 21. veku, dostupno ti je sve, ja slušam priču pa kao bio si u logoru kao dete i gledati majku bijem na sobstvene oči. Šta sam ja došla da pričam onda? Evo, to ja sad razmišljam ovdje.
ono što ljude jednako mnogo boli, izbjegavaju sažaljenje. Sažaljenje je nešto što može nekoga. Ne znam zašto, ali je činjenica da je to strašno bolno kada osjetimo sažaljenje od drugih. Zašto? Ajde prvo da čujemo doktorku, pa Milena. Šta nam to toliko smeta? A smeta? Pa zato što nisu navikli i nisu kroz život jednostavno naučili i poneli su kroz to da ne traže pomoć. Da je to nešto loše. Dosta mi toga naučimo kao deca i ponesemo sa sobom i to jednostavno me treba menjati kroz život. I onda im stvarno sažaljenje teško pada. I teško pada ljudima i da traže pomoć. To jednostavno ljudi tako nauče, tako porastu u tim porodicama gde se sažaljenje smatra nečim lošim ili tražiti pomoć. To se smatra kao velika slabost. Ali taj prefiks koji ide sa sažaljenjem u tuđem pogledu, kada je pročitaš iz tuđeg pogleda, prvo ono jadna, pa onda nešto što se odnosi na tebe, to je nekako pečat na poraz, na muku. A opet mi smo ti koji od srca sažaljevamo druge i trpamo se da pomognemo. Ja ne znam, je li u redu sažaljevati? Pa, naravno da je u redu, kako bih rekla, sažaliti se zbog nečega na nekoga i u tom momentu kada osjetite tu osobi, tu emociju da pomognete. Za mene je to sasvim u redu da to osjetimo i da ponudimo pomoć. A to je već sa druge strane da li će prihvatiti ili ne. Ali zašto da ne? Mislim, iz toga kreće empatija koja je vrlo bitna. Znači, ne simpatija, nego empatija koja znači da smo mi tu empatisali zajedno sa nekim i to podelili. Milena, pitanje je malo, nije malo, mnogo je teže. Da li Lucija osjeća sažaljenje od druge dece? Uopšte ima toga? Pošto ja vidim da ona dominira negde, ne znam kakva je. Nema. Nema. Nema zbog toga što je ona takva kakva jeste. Drsk. Je li sram je bilo ili Bogu hvala? Bogu hvala. Stvarno Bogu hvala. Ja moram da ponovim, dakle, ta mala Lucija koja može da ostane gluva, slepa, neće prohodati, ima sondu na kojoj se hrani, sada klopa. Ona je sada svetlosti, moram da kažem. Trči, drska je, ima psa koji se zove Bajaga, živi i dalje u svojoj provinciji jer je tamo hrana zdravija, vazduh bolji. A deca su na ulici i deca su veselija. Čuli ste Mileninu dragocenu priču. Meni je čast što pratim sve što je ona napisala i što godinama to pratim. Što ovo ništa nisam saznala danas, već godinama pratim kroz različite postove. Ako ima nešto da vam nije jasno i da se nadoknadi, knjigica se zove Iskrica sreće. Ja to moram tako sad sve u diminutivu. Iskrica sreće je priča o detetu koji ima, uslovno rečeno, neizlečivu bolest, a koja je danas, ja mislim da niko ne može ni da stigne i nije baš lako vaspitavati je. Čika Gojko, vama dajem da odjavite ovu emisiju. Evo, ja sam hteo da hvala vam na ovome. Ja sam hteo da ponovim o rezoluciji ustaškog genocida nad Srbima, Jevrejima i Romima. 1941-1945. Mi već evo 6 godina intenzivno radimo. Zahvaljujući Ministarstvu spoljnih poslova sa velikim radnikom i upornim ambasadorom, doktorom Ljiljanom Nikšić, ja mislim da ona gostovala. Jeste, kako nije. Kod vas, da. Uradili smo sa njom velike stvari. Napravili smo jednu veliku izložbu jednim nacijama. Izložbu najveću svih vremena na tu temu. Pa smo išli u Jerusalim. U Njujorku smo bili 2 puta. A rezolucije nema, Čika Gojko? Molim? A rezolucije još nema? Rezolucije još nema. Još se Srbi razmišljaju. Hrvati, evo sad, vidite, pomenuo sam Jošku Broza, Titovog unuka. On je potpisao rezoluciju. I 42 Srbina, doduše ima tu i Mađara. Ispali su često veći Srbi nego mi. Veći Srbi. Pa evo ga sad Lordan Zafranović. Zafranović. Pa pravite sad film. Čuli ste to. O Jasenovcu. On je već do sada napravio 2-3. Ali sada ovo će biti mega film.
U nekoliko Čika, Gojko, nastavaka. Ajmo ovako, moramo da odjavimo emisiju. Ja ću u vaše ime da kažem. Manite se priče, svaka čast filmovima, ali ajmo sad to sve da stavimo na stranu. Usvojite rezoluciju. Licemerno je snimati filmove, praviti izložbe, a da nemamo rezoluciju o počinjenom genocidu. Odvojena je emisija na tu temu, ja se nadam i njenoj ekscelenciji gospođi Nikšić i profesoru Ševarliću, koji je veliki prijatelj ove emisije, da ćemo napraviti odvojenu emisiju na tu temu. Vama beskreno hvala na ovom razgovoru. A vama hvala na pažnji. Ostanite uz Happy televiziju, nastavku Svetlana Ceca Stanić i Telemaster. Mi se vidimo sutra.